Samo udri ti. Da traje što duže podcast. Aj reci jednu ti. Dobro reče, dragi gledalci, evo nas u 178. podcastu. 178. podcastu, znaš sve. Ponovo sa vama, Luka Kuzma i još ozbiljan broj ljudi iza kamere koje ne vidite trenutno. Ma što ne uključiš Instagram live pa da svi pređu na Instagram live da vide šta se tamo dešava. Može i tako, čoveč. Dobro, sad ću ja, sam ti kaj da pričam. Tu je Top, tu je Luča kapiten, tu je Gotovuša, veliki pozdrav za Gotovušu, vidimo da se dole dešava svašta, pa se nadamo da ste svi dobri i bezbedni i nadamo se da će da ćete biti bezbedni u narednim danima. U svakom slučaju, košarke ima malo, ali sezone ulaze u završnicu, u smislu ima malo utakmica. Pa nema, možda ne smije da se snimaju, ne, da vas ne snima Kuzma, a? Nemoj da okričeš tamo, snime mene, sve vreme snime mene. Sve vreme, samo mene snim. Tako da eto, Instagram live i ovaj drugi live i svi live-ovi na svetu, tu smo da pričamo o košarci i da pričamo o ABA ligi, da pričamo o NBA ligi, to će naravno biti fokus, znate da Euroliga i Eurocup da su uliko završeni, tako da ćemo se malo možda okrenuti ovim prvenstvima domaćim, odnosno ligama koje se igraju, koje takođe ulaze u samu završnicu gde se igra uglavnom play-off, tako da eto, budite sa nama i dalje. Imamo dosta nekih saopštenja za vas, ali eto, Kuzma će sada kada spusti ovaj njegov telefon, da. Pa si htjela live? Htjela sam live, ne, pa dobro, daj meni, držiću, ja suđu tebe da snijem. Ne. Kuzma će da kaže nešto o ovim njihovim pajtosima koji su dobili meč protiv Rakovice. A malo sam te sad zeznao. Koji pajtos? Ni Pajtosa, ni Trakovice, ali imamo nagradnu igru. Ne, danas sam 160 imena isekao ovde. 160. I trajalo je od pola sedam do jedva da sam stigao. Eto vidite. Malo smanjite to pogađanje. Za malo da zakasnimo zbog njega. Jeste. Ako neko bude malo isečan, onako ukoso, nemojte zamerite, pošto je bila opšta nervoza ovaj, da to sve, svuda kamera, da to sve postignem. U svakom slučaju, 160 imena je u čini... Tri izlačimo, izlačit ćemo čim pre. Imamo Knežak se javio. I Knežak imamo. Knežak se javio, dva Knežaka za dvoje, jedan za četvoro, malo šaraju. Jedan četvoro, dva dvoje. Hvala Vladi koji donira. To. I imamo... I sad me ugasi da mogu da završim. Ne, ali ovde nam raste brže nego ovde, tako da znaš. Vi imamo veću gledanost. Ne, u stvari sad ovi prelaze aj, sa Instagrama. Aj sad si kuće gledate. E, zagasimo Instagram, sad će Kuzma da ugasi Instagram i samo se... Okrećemo ovom normalnom podcastu. Lima je tu, Lima pita Boston ili Miami, pričat ćemo Lima sa Miksom, ja da čekam da pričamo o NBA ligi zato što je ta serija došla do sedme utakmice, kao što sam rekao, ono je bilo kako si Luka promašio kada je 3-0 za Miami, a sad nema tih što priča da sam promašio. Sjeća se Miksom, sam rekao 7 meča, jer smo rekli da dobija Boston 4-3. To što je bilo 0-3 što će se ispisati istorija, nema šta, ja sam 0-3 sam rekao da će biti ovako. Miami dobija lagano. Seckamo, ba da, ovaj voli, Minnesota dobija. Hvala Limi, hvala Vladi još jednom, ali ono što je što su mnogi zaborili, što me drugo podsjetio, kaže, brate, gledam vaše podcaste, samo kasnim uvek i onda ovaj, onako, po 4-5 pa i više podcasta unazad. I kaže da sam izgovorio, potvrdi to, ja se sećam, ali moram i tvoja potvrda. Nećem 100%. Ne, da, neću se ni ja sećati. Ajde, ajde, ovaj, ko je, reci. Da sam rekao da će matorci iz Reala da provociraju i da ne trebaju da nasledaju Partizanu i na provokaciji. Jesi. I šta se desilo u drugu utakmicu? A ćeš da ti ispričaš šta se desilo? Pa ne, kažem ti, zaboravio sam da sam ja to rekao, nego znaš, toliko yes, sam, yes, ovaj, toliko yes, me stvarno, sve yes. To šokiralo, ali rekao sam jedno šest puta, kažem drugar, brate, ti šest ovaj... Šest ili sedam puta. Ali kaže da sam ovaj, ciljao Rudija i da sam rekao Rudi će to da radi, ali... Da pa sam te Rudi šokirao da... onim mirovanjem na klupi. Da, da, ovaj... Nemanja Cvetković pita Luka šta misliš da li je Bostonu potreban centar da bi napokon uzeli te prste, nadam se da neće uzeti Boston prsten u jednoj varijanti, nadam se da će igrati finale, ali ovaj Williams je dobar i Horford je dobar, iskreno meni se više čini da je problem u Majamijevskoj centarskoj liniji, ali pričat ćemo o tome. Evo i Sale kaže pozdrav svima, posebno braći na Kosovu, zaista se nadamo da će se situacija smiriti, a prilično je onako pipava. Milan Jeftić iz Švedske, Miki Jeftić koji donira kao blesav, on ima ovu svoju meru od 27 kruna i on to... Donira kao blesav. Ja mislim da je Miki jedno dao na nas jedno dobro letovanje ovako u ovim zeznjima i kaže pozdrav posle malo dužeg odsustva, osetili smo Miki, nema tvojih ovih doniranja, nema ove boje u četu, tako da lepo je što si se vratio. Lepo što si sa nama. Kuzma, šta još treba da kažemo od ovih redovnih stvari? Imam ja jednu potpuno neredovnu stvar. Pa i sad šta mi je stiglo. Dakle, nedavno sam na našem storiju objavio informaciju da Hajduk iz Jovanovca igra za plasman u viši rang i skupili su novac za njihovog trenera koji je oboleo od, da li mu je potrebna transplantacija bubrega i bila je humanitarna akcija.
I, ove, i mi smo to objavili, možda i ne znaš, ali smo objavili. I danas mi se, sad mi piše Ika iz Jovanovca i kaže Hajduk je u višem rangu. Fantastično. Jedna fudbalska vest u košarkaškom podcastu. Svaka čast, momci. Nadamo se da ćete nastaviti tako, zato što glupujući u viši rang je onda ništa. Nego sad polako graditi neku dobru priču u tom višem rangu. Verujem da je to ideja. Da, imamo još dosta stvari pre nego što krenemo sa košarkom. Dakle, ovo ćemo izvlačiti tokom vas troje, od vas 160 ćemo izvući za... Za Zlatibor imamo i novu nagradnu igru i sada ja mogu da pošaljem link pa da se ubaci tu, a hoće to moći ili treba da zovemo pomoć? Moći, a? Sad ćemo da vidimo. Sad ću ja da pošaljem tamo na ovu grupu, pa sa grupe ovo, pa sa grupe ono, pa da se stavi tu miksa ti ako ovaj, nešto tu zatreba ti pomozi. Ali u svakom slučaju, Kuzma, ti možeš da kažeš gde smo proveli juče dan. Da, to je jedna ovaj, opet lepa priča i drago mi je što smo učestvovali u tome. Drago mi je da je prošla kako je prošla. Naime, američka ambasada je rešila da stogodišnicu košarke u Srbiji proslavi sa košarkašima u kolicima. Tako da su se najavili i pojavili u košutnjaku. A, naravno, priređena je utakmica u njihovu čast, Singidunum Crvena zvezda protiv Sokola. I ono što je ovaj obeležilo posebno, to je prisustvo Taj Franklin Williams, bivše NBA košarkašice, mislim da je osvojila neki prsten. Mislim da je osvojila čak i više, i to možda čak i s različitim klubovima. Više prstenja, 52 godine ima, koliko sam ja uspeo da shvatim. No. I momak kojeg možda bolji poznavaoci košarke prate, ovaj poznaju, a siguran sam da ima među onima koji nas prate tih koji to znaju, Isaiah Austin koji igra u FMP-u i morao je da prekine karijeru zbog problema sa srcem, tako biš? Da, malo je dublja priča. Ono što smo razgovarali, on je i posle koleđa, posle Baylora je morao da pauzira 2,5 godine, zašto ima onaj sindrom koji imaju igrači koji su visoki preko 7 stopa, gde imaju uvećeno srce i zna da je opasno. Ono moj doktor rekao, sada ne trenujem, međutim on je posle 2,5 godine pauze, posle koleđa, došao je FMP ponov, da. I doktor mu je rekao imaš 5 godina, je možda tvoja neka mera pa da budeš siguran. I posle 5 godina mu je rekao nisam video da je ovo bilo šta napredovalo, ali možda bolje za tebe da prekineš. I on je sada u okviru NBA-a. Ambasador, da. Tako je, oni su tako i došli do... Tako su došli do nas i naravno okušali su se u košarci u kolicima. Bilo je spektakularno smešno i zabavno. Ljudi koji su ceo život i celu karijeru šutirali iz jednog položaja, sada su pokušali da šutiraju iz kolica i dok nisu ušli u fazon bilo je onako potrajalo, ali je bilo vrlo interesantno i što je najvažnije, momci koji su bili i koji su igrali su oduševljeni i komunikacijom i druženjem i nekim planovima za budućnost i onda se nadam da će neke te stvari da se pomere sa nulte tačke, nisu bile toliko loše ovih prethodnih 5 godina, ali uvek može bolje. I ono što je najbolja fora, danas je Ćirković Željko iz Singidunuma dobio ponudu da se poklanja jedna sobna kolica. I sad stvarno razmišljamo da li je to zbog svih ovih vesti koje su bile unazad nekoliko dana, ali eto neka reakcija ljudi, običnih ljudi koji su uspeli da primete šta se dešava, verovatno gledajući te neke emisije i raznorazne projekte u kojima oni učestvuju. U svakom slučaju, lep dan, meni je mnogo drago što si i ti bio i što smo zabeležili sve to i što se nastavlja sa tim sa tim projektima i nadam se da će uskoro biti nekih konkretnih rezultata. Zveki, nismo gledali Pistol Pit, naravno da je film o Pitu Maraviću, tebe ako nisi ogledao, pozivam da ogledaš naš podcast o Pitu Maraviću, naš specijal koji smo radili tek kad smo počeli, to je mislim da je bio čak decembar 2021. jedan od naših prvih podcasta. Veliki pozdrav za Novo mesto iz Slovenije, kaže da li dolazimo u Ljubljanu da se družimo sutra, ne dolazimo zato što nismo uspeli da prikupimo novce za ovo putovanje, ali veliki pozdrav za Novo mesto gde sam ja u mom jako kratkom boravku u Krki zaista uživao. Nešto što sam doživio u Americi, doživio sam ovde u regionu, u Novo mesto, to je jednim ulicom da mi se svi javljaju. I studenti i oni stari ljudi koji iz tvojih dvorišta mašu. Sećam se onog malog onog centra koji je baš onako možeš, ja mislim da staje sve u 20 metara prečnika, bar je tako bilo. I sećam se naravno Leon Štuklja dvorane koja je jedna od manjih u ABA ligi i eto vidjet ćemo Krka se vraća u ABA 1, ali tako? Da. Pa će biti zanimljivo da opet pratimo. Malo sam se razočarao što je Borac završio sezon. Završio je na KLS-u.
A mi smo imali plan da idemo do Čačka nekim povodom koji bi mogao da bude utakmica. Jeste, da, to nam malo nam to menja neke planove, ali ne menja to da ćemo otići u Čačku, da ne znamo kada, da. Tu je validirani Stex koji kaže: pozdrav momci iz Kosovske Mitrovice, situacija je napeta, ali nećemo niđe. Veliki pozdrav za tebe, Stex. Ovo, znate, ovo kada su ovako štiklirani, znate šta je to? Ja to dugo nisam znao. Šta je to? To je da imaju više od 100.000 pratilaca u onome što radi. Tako da tu imaju Stex i Beki. Da, tako da ćemo i mi jednom biti validirani. Ali kad smo već kod toga, možemo svi zajedno dođemo do 22.000 pratilaca, pošto nam trenutno fali koliko, Kuzma. Tako da možemo i taj jubilej da ispratimo zajedno. Evo, šefe, vidiš kako sam... Evo, tražim. Kako sam poslušan i kako sve kažem da ćemo drajmo. Fali nam 68. 68 treba, da. Ja mislim treba, da je to dostižno do 9.50. S obzirom da imamo 69 ljudi u live-u, ne znam baš kako ćemo, ali ajde, da se nadamo da je samo jedan subscribe-ovan. Evo, dobili ste sada ovde ovaj link koji možete da kliknete i onda učestvujete u novoj nagradnoj igri. Jako je bitno da vam kažemo sledeće, da to je da će nagradna igra, odnosno novih pet parova, pet za odmor, trajati samo do 1.30, ovih 1.30 koji su sada, ove noći. Da, zato što imamo u ponudi i sedmi meč između Bostona i Majamija, zato što zaista ta serija i ta utakmica zaslužuje da bude u ovih pet, pritom nema mnogo utakmica, naravno sve je to play-off, samo pitanje kojih liga. I druga stvar je da na taj način hoćemo možda i malo da smanjimo broj ovih papirića u bowlu, tako da Kuzma, ja ću sada da pročitam ove... Sva imena. Tebe su zvali da pročitaš sva imena, ali akcenat da bude sa onima, na onima gde je Gmail. Samo gde je Gmail, to da naglasim. Da, dakle, drugari, ovako izgleda nagradna igra. Vi koji niste kliknuli, kliknut ćete, ali evo da kažem i zvanično za one koji neće gledati u live-u. Boston Miami, sedmi meč finala istoka, je dakle utakmica koja se igra u ovom standardnom terminu za finala konferencije u 2:30 ove noći, dakle noć između ponedljaka i utorka. CDVita Olimpija, Partizan, drugi meč polufinala ABA lige sutra, odnosno utorak od 18 časova. Imamo još dva meča utorak. Bursa Karşıyaka, drugi meč četvrtfinala TBL lige, odnosno TBF lige. To je dakle 19:30 i posle toga utorak takođe Juventud Baskonija, drugi meč četvrtfinala španske lige i poslednji meč je Unicaja Tenerife, takođe španska liga. Dakle, neko od vas će čekati dva dana, pošto je taj meč na programu u četvrtak u 21 čas. Vrlo interesantni rezultati, Karşıyaka jeste dobila Bursu i tamo 1-0 u toj seriji, međutim Baskonija je izgubila, ne znam da si pratio na svom terenu, da. To je opet primalo neku stotku od Juventuda, a Unicaja je razvala Tenerife, koliko sam video, bar ono što sam gledao prvo polovreme i početak drugog polovremena, znam da su dobili na kraju, ali su vodili nešto baš mnogo i Unicaja vodi u toj seriji 1-0. Tako da je to tih pet mečeva. Ovdje me neko pitao da li pratim Barsu, pratim koliko stignem. Interesantan je taj meč između Barcelona i Valencije, zato što je to ipak ovaj evroligaški duel iz prošle sezone, ali eto, biće prilike možda da pričamo i o tome. Kuzma, imamo još nešto da kažemo, imamo dakle Knežak, imamo redovna 3 Max Bet Free Beta, imamo novu nagradnu igru za Zlatibor, tako da eto, ljudi, uživajte, sve smo vam ponudili. Da jedete, da putujete, da se igrate. Da, možda neko dobije sve to. Mislim da nas uopšte više neće gledati zbog nas, nego samo da zbog toga. Samo daj da ovo... E, to ide na kraju. samo da napomenem da smo se zaista potrudili da naši drugari to okače i na YouTube, tako da je osvanulo čim smo dobili parove faktički. Pustio sam naravno na Instagram i sve to, tako da smo se potrudili da ne bude da neko ko je zavisi od samog live-a sad čuje ove parove, nego jednostavno smo se učinili smo sve da ti parovi budu obelodanjeni, da neko može već i pre emisije da reaguje i da se da pogodi, predvidi rezultate i da konkuriše za nagradnu igru. Da, ono što hoću da vam kažem je da pratite naš Instagram, zapratite nas ili nemojte, ali zato što je otvoren Instagram može svako da uđe da vidi šta se dešava, zato što tamo imamo razna objašnjenja, razne najave, imamo dosta nekih stvari koje delimo sa vama, tako da eto, i to je način na koji možete da nas pratite. Kuzma, sigurno imaš nešto mimo ovog redovnog programa? Pa znaš, danas, evo sad kad si spomenuo Valencija, pa mi prošlo kroz glavu, pisalo je ili neko objavio da će Dubljević napustiti Valenciju, što mi nije uopšte bilo nešto pretrano važno, zato što ne znam koliko je tačna informacija, ali me je iznenadila informacija neka proverenog novinara za Sašu Obradovića. Si pročitao? Pročitao sam, da kao izvesno napušta, ali iskreno ja ne verujem u to. Pazi, ne znam šta da mislim. Glupo mi je da povijem. Ne znam šta da znam, apsolutno, ali prosto, znaš, kada se to dešava u tom klubu na taj način, a desilo se već jednom vrlo slično,
onda onda je sve moguće. Ne bih želeo da se to desi, ovaj uspeh koji on napravio i ovo što je uradio u ovoj sezoni je apsolutno, pa mogu slobodno kažem, neponovljivo. Sumnjam da će ovako kockica se slože, kakav god tim to bude bio, tu se jednom poklopi i pitanje je kad ponovo. Ali ajde, zaista ne želim da verujem da mora traži neku novu sredinu, zato što je čovek koji je uradio to što je uradio te dve godine i to apsolutno nije mala stvar. Prema tome, ja iskreno ne želim da verujem, ali se nadam da je to tačno, zato što sam siguran da će on naći angažman i nadam se da će ga naći u nekom klubu gde će moći da radi tako da bude on više svoj. Ma znam, ali osetiš, znaš, se, osetiš se loše, ne može to da bude da nema posljedice, nije to odlazak iz nečega. Apsolutno se slažem, ali kažem ti, vidim da je taj čovjek dao tamo sve od sebe, da je on najzaslužniji za ovo, ako se to tamo ne ceni i treba da ide, sigurno sam da će naći jako brzo evroligaški angažman i da će to biti... Evo, ovo je pravi sad link za nagradnu igru, nešto tu bilo zapelo, a? Da, dobro, sad smo ispunjeni, evo imate ovaj link sada. Deki Tomović kaže, Luka, ja ću na Zlatibor svakako dobio na igri ili ne, vidimo se, Deki, ćemo mi. Deki je uplatio preko PayPala, hvala Deki. Inače, Kuzmo, što se tiče Saša Bradovića, da li misliš da to, evo kada već pričamo, ima veze sa direktno Mike'om Jamesom, zato što znamo da je on taj koji tamo vedri oblači? Čudi me da ne pominju da će on da ide, već da će možda Saša Bradović da ide. Ali, kažem, treba se uzeti sa rezervom. Sve uzimam sa rezervom, naravno, ali, kažem, stradao je jedan trener. Ne verujem da će biti poslednji, a ne bih volao da to bude Obradović, apsolutno. Prema tome, ne želim da verujem da je istina, ali kad se pojavi takva vest, i sad, naravno, ne znam ko je to preneo, ali otprilike renomirani novinar i tako dalje, koji ne greši. Videli smo svašta u prethodnih mesec dana, niko nije pogrešio ništa. Apsolutno ništa se nije desilo od svega onoga što je pisalo, tako da zaista mislim da ako ima neke, ne mu kažem pravde, to više ne postoji, to ne znam koliko to uopšte mislite na tome, nego jednostavno da neko zaista ko odlučuje tamo shvati šta je ovaj čovjek uradio i koliko energije potrošio i dokle su došli i da to jednostavno ceni, ništa više. Ne mora ga voli, uopšte ne mora da ga voli, ali bi trebalo da to ceni. Nikad nisam tražio da me nešto preterano vole, ali da cene i da poštuju to što radim, to mi uvijek bilo na prvom mestu. Dobro, ja kažem još jednom, možda zavisi i od ovog ishoda francuskog prvenstva, gde trenutno je Monaco u seriji protiv Burga, ne znam, ako on je bio na bukvalno jednu četvrtinu od finala Euroligi, ako osvoji francusko prvenstvo i uzme titulu Asvelu... Zato nešto menja. Pa valjda bi trebalo da promeni, zato što taj koji dolazi, ne znam koji su njegove onda ambicije. Dupla kruna, Euroliga i francusko prvenstvo, što je prilično nerealno. Da, realno nije. Da, tako da ja kažem, ja potencijalno želim da vidim Sašu Obradovića u nekom timu gde će imati jednake mogućnosti što se tiče nekog budžeta i toga da se pokaže, a da neće biti takav pritisak, zato što Monako uz dužno poštovanje i zaista uz poštovanje njihovog rezultata ove sezone ipak deluje kao neozbiljna sredina, ako znamo šta se desilo sa Zvezdanom Mitrovićem, ako znamo šta se dešavalo ove sezone, opet na toj relaciji Mike James trener, u svakom slučaju, pored toga, oni su uspeli da naprave to što su napravili. Ja iskreno da ti kažem, sam pomislio da možda klub gleda, da iz Monaka gledaju ono što se desilo u Pioniru, kada je on onako prišao i kada je poljubio grb, da je možda neko tada, kad kažem neko, mislim ovaj vlasnik Rus ili Ukrajinac, šta god daje, da je možda rekao, pa čekaj, ipak je to nepoštovanje možda ovog našeg kluba, pa ćemo to da ti zapamtimo. Zato što to, recimo, da je uradio bilo koji drugi trener odavde, da je sad neki trener Partizana i Zvezde, ne moraju da budu ovi treneri, da je otišao bilo koji drugi klub i da je stao na centar i da je poljubio grb, mislim da bi mu bar navijači zapamtili ili barem bi se gledalo neko, pa čekaj. U čemu je problem? Posebno što je Monako izgubio tu utakmicu. Jako misliš bedo da je Šarunas to uradio, da je trener Zvezde, da bi mu neko zamerio u Barceloni? Mislim, pa moramo postavimo tako. On se vratio kući. Da. On se vratio kući sa jednom težinom koja je postojala jer je bio. I to moraju da znaju, neku predigru sigurno moraju da znaju šta se tu desilo. I znaju koliko je bilo teško i tome se sigurno pričalo. 100% se pričalo o nekom putovanju u Beograd i kako će to da prođe i sve to. Tako da, ne kažem da je mudar postupak, ali je baš delovalo kao potpuna emocija. Absolutno, i ne vjerujem da je neko sad tu uzeo nešto za zlo. Ne vidim da je pokazao nepoštovanje. Ne nešto što je svakidašnje uobičajeno, ali mislim da je samo teo skine sebi neki teret iz prostog razloga što
ljudi koji su ga angažovali sigurno su, nadam se da su pratili njegovu karijeru u određenom momentu, nije on bio u Zvezdi pre 20 godina, nego vrlo relativno skoro, prema tome znali su da nešto tu postoji i ja mislim da bi, da ako su to neki ljudi koji imaju malo ovaj kapaciteta, shvatili da je to bilo čisto onako baš emocije radi, jer je, jer on jeste simbol Zvezde. Mi možemo da pričamo o igračima ovakvim i onakim, ali reprezentativac Jugoslavije je bio Saša Obradović. Pre svih, Neša Ilić u Bormiju, ali tako, do 21. godine. A nešto se čuje, nešto peva, ali to rade nas ili moguće da je ovdje kod nas? A? Ne znam. Možda neko upao u program. I onda imaš faktički Saša Obradovića, pre njega imaš 90. godine, 90. godine imaš Radovića, i imaš Zoki Jovanovića 90. u Argentini. Sledeći, jedini Zvezdin igrač koji igra, ako ja se ne varam, 90. godina je Saša Obradović. I posle ide Milenko Topić. Kuzma, čime bi se vodio da imaš toliko para kao Monako, neograničen neki budžet, da je te Euroliga tako prigrli obe ručke i da ono, prve sezone igraš, oni ti sledeći kažu sad ćeš da igraš i dalje, duše ti to opravdaš i budeš na Final Fouru. Dakle, jeste to, jeste dobro osveženje za Euroligu, ali da imaš takve mogućnosti da si neko ko vodi klub i da se samo ti pitaš koji bi ti bili kriterijumi koji bi bili za trenera, dovođenje trenera, da li bi bilo to što je uradio, zato što Saša Obradović je ipak u Monako došao kao neko sa zaista euroligaškim iskustvom koje praktično nije imao do tada. Da, ali ja ne mogu, ja ne mogu da znam, ja ne mogu, zaista ne mogu da znam ko se bavi time, ko je glavni čovjek. Koliko poznaje, koliko voli, koliko je to bilo ajmo promociju ili je koliko je to bilo zaista iskreno. Dakle, Vatutina kojeg smo upoznali kroz CSKA, shvatiš da bi on živo dao za uspeh CSKA i ne pita koliko košta. Ovde ako postoji, a na zapadu nekako više postoji to, ta matematika koliko šta kako, dosta može da zavisi i od samog tog nekog pristupa, zato što ovo je velika investicija, prevelika investicija za jednu netradicionalno košarkašku sredinu. Dakle, ja bih voleo da ona postoji, zato što uvijek se radujem. Više čovjek voli košarku nego ragbi. Mogu bi da instalira neki ragbi klub koji me ne bi mnogo zanimao. Ovako mi je super. Ali pitanje koliko to traje i pitanje koliko to zaista nešto može da vrati u imidžu, u popularizaciji košarke. Teško je tamo popularisati košarku. Složit ćeš se, nema ni jedan... Ano, teško, tamo popularisati ista sem, pa, išta sem kocki, eto, pa je, F1 pa je to, dakle, tradicija. Nije to sad kao za neku omladinu koja gleda pa će zavoli košarku pa će postanu košarkaš. To teško će se desiti. Da, ali, znaš šta, evo ovo što ti kažeš, zašto recimo onda imamo problem sa Dubajem, a nemamo sa Monakom, osim što je geografski ovo Evropa, samo, ovo nije. Samo zato. Pa tako? Samo zato imamo problem. Da, zato što je ovo, kažem, ja ne ti ista priča problem. U smislu lova, neki grad koji živi od da, neki svetala. Da, Concord i dalje leti, ne bi imao problem ni sa Dubajem. Bilo bi dobro. To za sat i po dva i to je to. Luka, hoćeš gledati šta misliš noćas ko dobije Boston ili Miami? Gledat ću sigurno, mislim da dobije Boston, rekao sam da dobije Boston 4-3, ali otpisivati Miami je apsolutno suludo, jako su izgubili 3 za redom, ali videli ste koliko tu ima i faktora sreće, iskreno jako se radujem duelu Butler-Tatum, da vidim kako će jedan i drugi da se pokažu u 7. utakmici, zato što iskreno mislim da se u košarci u NBA ligi, ajde da sada budem konkretan, mislim da se sve svodi na te 7. utakmice. Dakle, tamo se sve pokaže, tamo nemaš ništa da sakriješ, jednostavno kada nemaš popravni, onda je to. Očekujem da utakmica ne bude lepršava i da bude na veliki broj poena, da će se onako krvavo boriti za svaki koš i volio bih da bude na jednu loptu zato što to daje posebnu draž, pa ćemo tamo negde oko 5 videti šta i kako. Miks i ja planiramo da barem početak NBA serije radimo uživo, vidjet ćemo kako će se to odvijati i dalje, ali eto, možemo već sada da najavimo da postoji ta ideja da se NBA finale u kojem će Denver igrati ili protiv Bostona ili protiv Miami-a da se prati uživo, dakle, bez obzira što su ti noćni termini i Miks se vjerojatno bi onda išlo i na ovaj vaš i na naš, ili tako, u smislu ne, samog na naš, dobro, tako da, eto, na Luka i Kuzmu bi trebalo da gledamo, ja radim na tome da dovedem Kuzmu ovde da sprda NBA ligu, dok ja ozbiljno gledam onda se ja sprda. Kad si ja sprdam, čoveče? Tako da samo treba malo da promeni ovaj svoj ritual, on posle podcasta, ovde tamo ovo iz Blay na terasu. Provodim na trening s Miksom. Malo, da. Na 2,5 sata, 3. Iz Blay na terasi, e sad samo treba prvo da iz Blay na terasi, u istom tom terminu kao i posle podcasta i posle toga da krene ovamo. Malo iz Blay na terasi.
Ti bi rekao da, čovjek samo blame nešto. Ne, ali znaš šta, treba sad... Šta sam ja danas sve uradio? Jel smemo, bili smo sa Amerikancima juče, bit ćemo, da ne pričamo sada, ali bit ćemo opet, pa treba tamo da te nateram da se pre njima onako zakoneš na Bibliji, da kažeš, evo, sad... Dolazi delegacija iz Kolorada. Tako je, da, evo, obećao. I donose robu sa sobom. Ali bez zezanja istorija se piše, dakle, ovo što Jokić radi je već samo po sebi sve što radi je onako za pamćenje, ali ta serija finala, ja kažem, jedva čekam. Jedva čekam. Ne volim, inače, kada ovako navijam za reprezentaciju ili kada navijam za neki klub, generalno razmišljam o tome da se ova druga ekipa istruši, pa da onda istrušeno dođe. Ne, mislim da to ovde, volio bih da budu u punoj snazi i Boston i Miami, sigurno što će biti potrošeni. Ta serija počinje već prvi na drugi, tako mikse, dakle to je četvrtak na petak, da, posle onog našeg sledećeg podcasta, tako da neće biti mnogo vremena ni za slavlje, ni za odmor ovih koji prođu ove noći, ali gledamo samo Denver i gledamo Jokića i radujemo se njegovim pobjedama. Ima sedam utakmica da se igra u finalu NBA, još neće početi finale ABA ligi. Počet će, nemoj tako uzma, nemoj biti tako na kraj srca. Neverovatno šta su napravili. Da, vidio si KLS, dakle, zato možemo malo da krenemo u stvari od KLS, dakle, vidite da je ovaj, kako generalno komentariš taj sistem takmičenja, A i B grupa, idu odmah u polufinale i onda tamo ovo finale, Zvezda, pošto Partizan ne ide direktno u finale. Sad je potpun paradoks, da, sad da. Zvezda ide direktno u finale, zato što nema drugog polufinalista. Tako je. Krajnje neobično, sastaju se pobednik susreta FMP OKK Beograd, to je utakmica u sredu koja je vrlo interesantna, pozivaju nas da gledamo i Topića i uopšte gledamo taj uzbudljiv susret. I onda oni igraju međusobno, neverovatno, sigurno igraju s Megom koja je prva u onom drugom, u drugoj grupi i to je to. Nažalost, tako izgleda okrnjeno. Mnogo ljudi je poslalo poruke, pita šta s Partizanom, ja zaista nemam neki odgovor šta će biti i da li ima konsekvenciji, da li treba da bude ili da li to neko kontroliše ili da li to nekog zanima u krajnjem slučaju. Meni je krivo što ne postoje ti susreti, meni je krivo što ti mladi igrači nemaju prilike da se okušaju sa igračima Partizana. Kada se sve sabere, učešće u KLS-u je minimalno, zar ne? Apsolutno najminimalnije moguće. Najminimalnije moguće. A to smo i tražili, Kuzma, tako? Mi smo pitali šta će biti, zašto će tražili, se traje u tražili, jugu. Jesmo tražili, naravno. Ne kažem da treba bude duže, ali sad odbiti ga sa 4 ili 5 utakmica je nekako, nije važno. Svako ima pravo da donese te neke odluke iza kojih treba da stoji i, kažem, meni je krivo zbog košarke, ne sećam se, pratio sam košarku mnogo godina, pričali su mi o 60-im, o 70-im, ovo se nikad nije desilo. Bar ne ja da ja znam da je neko to kalibra i na taj način jednostavno diskreditovo takmičenje, ja kažem, da li ono donosi, da li ne donosi, ako ništa drugo, ti neki momci su zaslužili da oni overe svoje sezone. Bio je predsednik Partizana, iznoje svoje stave, mislili smo da će oni da se promene u toku godine, u smislu da će da se neki kompromis naći, ne znam gde je zapelo, nije mi jasno, ali valjda će neko nekad i da objasni, a možda i neće. Što je sad prestao taman kad sam uzeo gutlje, da se čuje ne, kako ja pijem ja vodu. Tebe, tako. Ovako, što se tiče nagrada, od čega hoće da krenemo, Kuzma, pa da već nemamo što izdoče. Ajmo, prvog dobitnika, kako smo rekli šefe, nesrećnog dobitnika. Da. Za Zlatibor. Može, a? Može. Čekaj. Ispade ovaj. Koliko si to seckao danas? Znači 2 sata. 160 komada, čoveč. Pa ti ne možeš da veruješ šta je to. Nije čudo što snimaš ovde, snimaš. Kaže Roki Nikolić, Kuzma ima nevjerojatno pozitivnu energiju, Milina je slušati te. Evo ga. Hvala Roki. Roki, Kuzma inače sad nervozan. Zamisli kakav je kad nije nervozan. Evo ga. Neko naš. Šta kaže? Jel vidiš tamo? Lukas Pasovski nije. Nije, moram ga naštelujem. Malo napred, malo nazad. Evo ga. Jasmin Petković, JP, gmail.com. Džale, ti si stvarno sretni dobitnik zato što... Svaka ti čast. Izvući još 159. Od, koliko je to? 160, znači to ti je koliko? 0,62%. Luka, koji bi igrače volio da vidiš u sledećoj sezoni u Partizanu? Volio bih da vidim povratnike, nešto sam pre neki dan komentarisao sa drugarima, isto bih volio da vidim i u Zvezdi, da se vrate poznate imena, da se vrate imena koje se ovde osjećaju dobro.
Kuzma je često govorio o tome kada mi pričamo i tako maštamo ko će da dođe, pa vidite da svi pominjamo Milutinova, Milutinova na pragu da se vrati Olimpijakos. Ali Kuzma je rekao možda ti igrači ne žele da se vrate ovde zato što im možda u ovim fazama karijere ne odgovara da se ubace ovaj, u taj stari ritem. Razloga, tako da sigurno ima svega i svačega, ali ja kažem, ja sam uvek za te proverene priče, zato što Luka Mitrović kada nam je bio gost, on je rekao otišao sam iz Zvezde, kada sam se vratio posle nekoliko godina, sve to isto. Sliči Zagreb, sliči akcije, sistem, poznat ljude. Ali to se desi. Da. Milutinov kad se vrati nema da prepozna bilo šta. Da, to je isto. Nego ja sam hteo kad smo već kod ovoga da pokažemo voucher koji smo dobili. Pa ako ima neki dobitnik iz Beograda i hoće da podeli to s nama, onako oduševljenje i opa sve i da nas časti, što smo ga izvukli, onda može dođe ovde. Što se šali? Onda može da dođe ovde i da dobije voucher, vidi ga voucher, gledaj ga. Vidi ga. Vidim, drži ga, može ga uvoditi. Neću, mi izbije šoko. Daj neki tamo kadar. Vidi ga, a? Da. I onda mi slikamo njega ovako. Ne, ovako ćemo držati do kraja podcasta. Da. Ovako. I onda ga slikamo ovako više. Da, ovako. Daj kadar. Ne, veći kadar na tebi, tako. Da. I onda on čovjek ode kući. I onda nam vrati te voucher i dobije pravi voucher. To je dakle ideja. I čovjek ode kući vesel. Tako da imamo dakle sada i ovaj pomagača ovog iza. Tako da sve u svemu, hvala puno momcima iz Galensa koji su se toliko potrudili, sve ovo odradili dobro i što se tiče nagradne igre. Imamo ja sam im Petković se javio. Sjajno. Gledam, šta kaže? Kaže, hvala Kuzma. A Luka ništa. A Luka... Da, verovatno ga ne bih ja izvao. Velike Jasmin su šanse Petković da ga ne bih se javio. Jasmine, želimo ti da se lepo provedeš. I da ovaj i da pošalješ neku sliku. Ljudi, jel bio neko tamo? Nije još uvijek. Niko bi očekio, ljudi, lepo vreme. Ko će ide sad po vreme? Sad, sad je dobro. Sad rade, se skiju po kiši u maju. Kuzma, slušaš pitanje koje je onako prilično dugačko i zahtevno. Slušaj li? Ajde. Ima li Kuzma neku informaciju kako neko ko je radi u, kao neko ko je radi u Savezu, zbog čega KLS ne može da bude pod okriljem Saveza? Malo je paradoksalno da to ne možemo da imamo, da ne možemo da imamo svoje prvenstvo u organizaciji Čeone kuće košarke. Slažem se. Sad ti ne možeš pitanje da bude duže od odgovora. Zašto je to tako, ne znam. Jedna od stvari koje sam pitao prvog dana na poslu je bilo upravo to, zato što znam da bi ta liga imala i kredibilitet i ljude koji to koji imaju težinu. Zašto je to prepušteno? Kad je to prepušteno? Nečiji interesi su bili u pitanju i sad to tako stoji. Ne valja iz prostog razloga što je to takmičenje koje nije direktno vezano sa nečim što bi u ovoj zemlji makar moralo da bude kao jedno od pionira stvaranja košarke sa takvim imenima, sa takvim ljudima, sa takvim igračima dan danas širom sveta, da ja ne treba trošim dalje reči zašto je to bitno da bude. I ne vidim nikakvo razumno objašnjenje, osim nećemo se bakćemo time. Lako je ne baktati se, lako je reći ima šta nas briga, ali mislim da sve te zemlje koje drže do sebe i tekako su vezane za federacije, evo jedan paradoks, apsolutno sam uvek navijao da ako Partizan ili Zvezda odu na Final Four, navijao sam da se napravi pauza, zašto smatruo da je to dobro biti regionalne košarke. Španija to ne radi. Španija nije napravila nikakav ustupak Realu. Igrali su regularno prvenstvo kad je zakazano. To je liga iza koje stoji Savez. Zato što oni smatraju, mi smo jedna od najozbiljnijih liga. I zašto smatraju da su jedna od najozbiljnijih? Zato što ih vode ljudi koji imaju pedigre i koji se nalaze u Savezu. Ne misliš? Ne, mislim da tamo postoji sukob između Bartomeova i tog Saveza, da su ovi rekli nas ne zanima to što ti radiš, sad će mi dravimo, da je to ostalo tako. Pritom oni imaju 4 Euroligaša i kada bi recimo 3 se plasirala na Final Four, ti bi morao celu ligu da promeniš i izgledi sve. Tako je, i oni to neće. Rekli mi nećemo da ovo mešamo jedno s drugim, ali, ako nas koliko dugo... Slažem se, ali ni Italijani nisu pauzirali, ni Armani nikad nije pauzirao. Niko nije pauzirao. Niko, zato što se znaju pravila jer ti držiš do nekog svog takmičenja. ABA liga, najneverovatnije ovo što se desilo. Ovo ne razumiju ni igrači, ne razumiju ni stručni štabovi, ne razume niko šta se dešava i kad će se igrati. Ja se stvarno bojim. Jedna stvar mene zanima. Kako ljude koji vode ABA ligu nije malo strah da to neko ko drži do pravila i ko drži do sebe gleda? I kažu, mi hoćemo da ABA liga bude partner. ABA liga se produži od aprila do jula.
Ja, ne mogu da, ja mislim da oni ne shvataju šta se dešava. Da ti nemaš, ja ne znam koliko liga na svetu ima da ne znaš kad se igra. Mislim da je vrlo malo. Sigurno da, ali ajde malo nam iz prve ruke reci, evo pitali su te malo pre šta je to sa KLS-om, ali dok si bio u Savezu i nije se mnogo menjala situacija danas, to sam siguran, kakav je bio odnos na relacija, dakle ABA, KLS, ABA, KSS, ABA, Evroliga, dakle verujem da si bio u svim tim krugovima, barem si bio više unutra. Više unutra, ali ne preterano, naime nisam ih hteo. Zašto? Zato što smo mi pripadali reprezentativnom sektoru, bavili smo se samo time. Ja sam smatrao da je moj posao, reprezentacija, a da mogu da diskutujem o čemu god hoću na bilo koju temu u dobrobiti Saveza, ali moj posao je bio ovaj, tako da se nisam mnogo mešao, a i neki predlozi koje sam dao, video sam da su me gledali onako kao da nisam normalan. Šta ja tu sad pričam? Tako da sam se vrlo brzo povukao. Što je najsmešnije, kada je bilo uvođenje stranaca u juniorsku košarku, tamo gde sam mogao, dao sam predlog, u stvari zanimalo me, zašto se strancima ne smatraju van regiona košarkaši? Što ti imaš mnogo crnogorskih igrača, mnogo igrača iz Bosne koji su čak i poreklom Srbi, koji ne mogu iz različitih razloga da igraju, ali ti bi ga tada deklarisao kao domaćeg i ne bi bio problem. Pričaš istim jezikom u krajnjem slučaju. Dakle, Slovenija, Hrvatska, Makedonija, sve to da bude isto. I u Savez je ušlo nekih 40 ljutih ljudi, što ta odluka treba da se donese. Ja sam u trenutku pomislio da nema teoretske šanse da to zaživi. Svi su bili, svi do jednog. Koga god vidiš, on je ljut. Naravno da je usvojeno. I što je najsmešnije, osvanuje intervju u jednim novinama i piše ovako. Sednici, a ja sam prisustvovao radoznalosti radi, ja nemam pravo glasa na tome. Kaže, sednici prisustvovao i direktor mlađih selekcija Kuzmanić koji se nije oglasio niti jednog trenutka, kaže, zauzeo stav po tom pitanju. Znači, toliko se... A samo 40 ljutih ljudi, ja? Pa da, predstavnici svih klubova, znači, skupština, regioni, kako hoćeš ljudi? Ti bio Alibaba, ovo su bili 40 ja razbiljnika. Ja sam bio je tu jedan Alibaba, nisam bio ja. Hoću joj kažem, prolazilo je sve i svašta, ne mogu da objasnim, ne mogu da razumijem. Meni su bili fenomenalni ljudi iz Smederevske Palanke i kažu, ljudi, ali gde mi da uopšte nađemo stranca? Mislim, sve i da hoćem. Jer ja stvarno mislim da deci diplomata koji žive u Beogradu i koji su dobri košarkaši, trebaju omogućiti da igraju košarku, ali tako? Se slažeš? Da, misliš da neki Palančan nije oženio neku Nigeriku? Pa ne, nisu, nisu čak ni pogranično, pa ti sam možda nađeš nekog Mađara tamo gore, pa ovamo Rumuna, pa ovde nekog, znaš, ali ovde ne možeš, ništa. I oni su bar bili protiv. Oni su makar ostali protiv. Smisleno, ali tako? Pa da. Tako da, ne znam šta bih ti rekao, žao mi je što se to dešava, ali ingerencije u Savezu su bile takve kakve jesu, nismo se mnogo mešali, borili smo se za ono za što smo molili da se borimo. Mislim da svi ljudi s kojima sam sarađivao u Savezu, njih 98% su znali šta radimo, kako radimo i koji nam je smer i mislim da su neke stvari od tog perioda i ostale, ali prosto nije valjda ni to dovoljno, tako da... Mi je žao što sam otišao, sam ja bio ubeđen da taj posao odlično radim. I danas mislim da ga dobro radim. Ovo je mišljeno podcast, jel? Ne, mislim, i danas mislim da sam ga dobro radim. Da sve dobro radiš. Da, u sve, ja inače sve dobro radim. Ovo izločiš, ovo jasmina sve. Vidio. Kuzma, mi ovde stalno nešto kritikujemo i sve, ali zaista ajde da ponudimo i neko rješenje. Sada mi kada, pošto stalno kritikujemo, pre svega taj raspored i kritikujemo kako nema dobre... nema dobre komunikacije između ovih bitnih košarkaških institucija i saveza. Šta bi bilo rešenje? Sada se pitamo ti i ja i da sutra imamo sastanak i da možemo da rešimo sve. S čime bi ti izašao kako da rešimo, dakle, ovo je recimo pitanje rasporeda? Stalno pričamo o tome kako FIBA-ni prozori rade to što rade. Znam da je generalno priča da bi trebalo da bude manje utakmica, ali na čemu da bude fokus? Dakle, da li fokus da bude na ABA ligi ili na domaćem prvenstvu? Da li da se bude samo domaće prvenstvo? Mi smo nekoliko puta to ranije iznosili kao opciju koju bi volili da vidimo, da su neki košarkaški centri ponovo aktivirani u Srbiji, a ne da gledamo Zvezdu Partizana. Evo ga, hoćeš odmah rešenje. Ajde, vidim da si razmišljao o tom. Ja razmišljam o IHH odavno. Samo o tom. Evo, vrlo prosto, postoji ABA liga. Nema nacionalnih šampionata, nacionalni šampionati se zovu ABA 2. U ABA 2 7 srpskih timova, 3 crnogorska i 2 makedonska. To je prva B liga istok, vazda postojala, B
50 godina postojala i ništa je nije falilo. I u tako i istom tom odnosu, ne u istom odnosu 7-3-2, nego u 4-4-4, pošto pitanje je koliko, ili možda 10 imova, sad ja licitiram, napravi se slovenačko-bosansko-hrvatska liga koja se zove ABA Liga B. I onda oni ukrste ovako, puć, i odigraju taj neki play-offić, prva dva, i dva kluba, jedan sa istoka, jedan sa zapada, uđu. Gledao sam ABA 1 ligu. Desilo se samo dva puta u 20 godina da su ispali dva iz jednog. Znači da su oba pripadali tom nekom zamišljenom istoku ili zapadu. Zar nije to divno rešenje? A gde su onda ovi klubovi koji nisu u tih 7 ili ta 3 ili ta 2? Koji? Pa sigurno da Crna Gora ima više od 3 kluba. Koji? 3 imaju u ABA ligi i 3 imaju u... Koji još? Ajde, pa navedi mi ga. Pa ima ih 8 u njihovoj ligi, koliko ih ima? 10. Znači onda ovi da... Šta da igraju? Mora da igraju nešto. Igraju Crnogorsku ligu. Pa znači ima ipak domaće prvenstvo, tako? Nema, to se zove Srpska liga. Srpska liga Vazda postojala. Srpska ova prva, druga i... Tako je, tako je. Pa ajmo samo da rangiramo kako je, pošto mi igramo regionalnu ligu. Pandan prvoj saveznoj ligi je ABA. Znači do ovih 7 timova koji igraju drugu ABA ligu i koliko? 4, 5, 6, recimo tako, da je u 13. U tu ligu ulazi predstavnik od Ozdo. Iz regiona. A za ne misliš da bi recimo za 7 godina imali 11 predstavnika u ABA ligi? Srbija. Vidi, ako je to tako, to nije problem Srbije. To nije nikad bio problem Srbije. Prva B liga nikad nije imala ključ. Prva B liga je bila ko je bolji uđe. Pa šta sad kao, ovi neće da ulažu u košarku, a postoji ključ u kojem stalno 7. Nema više ključ. Ti si sad napravio nešto što je funkcionisalo. I funkcionisalo jako dobro. Da. Da li ćeš ti da uložiš, da li ćeš manje, kako ćeš, šta ćeš, nemam pojma. Možda ti ambicije nisu. Znaš ti koliko klubova je postojalo sa ambicijama da budu stabilni prvobeligaši? Niti su išli, niti su ispadali. I bili tu... Govoriš ono staro vreme, ne danas. Tako je, staro vreme. Da. OHK Beograd kad je ispao u prvu B ligu pa do 92. Nije baš mnogo nešto šeto gore dole. Nego je bio tu. Šesti, četvrti, peti, sedmi. Nemaš tako da ima ambiciju baš da ide gore. A ko finansira onda te klubove sad? Recimo taj OHK Beograd igra drugu ABA ligu i treba da putuje u Široki, treba da putuje u Novo mesto. Ne putuje u Široki. A misliš samo igra u regionu, sve treba ovde dole da igra protiv Robotničkog ili nekog tima. Trt, pa ide u Niš. Pa ne ide na mesec. Pa još da. 40 km pa tu igraju. Da. Nije baš to sad toliko daleko. Ko finansira? Pa, pazi, znaš ko finansira? Ali zato i misliš istog zapada ne bi bilo tih. Tako je, tako je. Zemavancija. Još je paradoks bio da je Vojvodina bila zapad. Jesi sećaš toga? Da, jeste. Ono, Vojvodina je bila zapad. Da. A ovde podeliš, ako uzmeš Lenjirče, podeliš i kažeš paf, paf, i eto ti rešenje. I da mi neko objasni zašto ne može. Ne može, zato što osmi klub želi da igra prvu ligu, a jaki su jer zna Žiku i Miku, a oni znaju onog iz devetog kluba. A onda ova trojica znaju 10. 11. i 12. pošto i oni da ne budu. E to su interesi. I onda KLS praktično ne postoji kao institucija. Tako je, ali to su interesi. Ajmo mi sada napravimo nešto naše. Ne zašto to ima smisla. Ja i dalje govorim jednu vrlo bitnu stvar. Kada se je živelo za košarku, rezultati su bili takvi. Popularnost košarke je bila takva. Sad ne možemo da živimo više u vremenu za košarku. Nema ono koje može raditi da volontira. To se potpuno slažem. Ali se više živi od košarke. I svi gledaju sebe u nekom tom, u toj nekoj priči. Možete staviti pol, da li vam se sviđa Kuzmino rešenje za regionalnu košarku? Ajde da im neko kaže da se ne sviđa. Ne, ćemo treću neku opciju. Da, ne. Ne volim ne Kuzmu. Lupetaj, ne volim ne Kuzmu. Lupetaj, čoveče, molim te ko Boga. Treći. Ne, ja samo daj ne. Zato što će onda da se pravi zezanjem dobro Kuzmu. I tako praviš sve ono, tap, tap, tap. I naravno... Potrebno ti Lenjirče, koliko sam shvatio. Lenjirče je vrlo bitno. Da. Ali ti onda praviš tako kategorije, to jest nivoje takmičenja, nekom to neće odgovarati. E, to je problem kod nas. Pa i sad ovo, šta smo ustanovili? Kolega i ja, Gordan Todorović, kojim sam delio kancelariju. Pošto je on mnogo duže u svemu, u savezu, ja sam ipak imao neku karijeru, on je to dugi niz godina pratio na taj način. Kaže ovako. Ne postoji moment koji se desi u našoj košarci da je zbog neka dva kluba ili jednog kluba proširena liga, što je legitimna stvar. Zamisli sad neko se pojavi, uložio i stvarno kiksne u tom posljednjem kolu i svima krivo, znaš. Ne postoji klub koji je nagrađen ostankom u ligi da je sledeće godine napravio bilo kakav bum, nego je opet bio jedan od onih za ispadanje iz ligi. Da.
Pa čekaj, jesi ga nagradio? Pa daj, pokaži nešto, kaži hvala, napravio sam tim, sad sam četvrti. Znaš ti kako bi to lepo izgledalo i kažeš, ej bre, vredelo je ono što smo uradili. Ali, sami reci, za kraj, za kraj dopada se meni ovo, kraj ove priče. Opa, za kraj podcasta na svetu. Ove. Kako se ulazi u ABA drugu ligu, prema tom tvom planu? U ABA drugu? Da. I, to sad, i srpske lige? I srpske, iz makedonske i crnogorske. Kako se to ulazi? 7-3-2. Pa kako se ulazilo? I tada se ulazilo drugačije. Da, ali tu neki sistem postoji da se i tu rotiraju timove. Može se napraviti. Može se napraviti. Aba 2 i to je tih. Može da se napravi ovaj, takva liga gde će prvaci igrati regionalno jedni proti drugi. Prvak, ne znam, Srbija možda ima dva predstavnika, a Crna Gora imaju po jednu. Da. Napravi se žreb, odigraju, prvi ulazi, doviđenje. Za sada je rezultat ankete 83% da, 17% ne. Ljudi, glasite za ne da bi bilo onako malo balansno. 9 glasova, ili 9 glasova. Već 84% da, sad uvinat meni kad sam rekao za ne, sad već ovaj raste. Tako nemojte da, ne, nemojte, onda neću da izlačim više papirića. Znaš koliko briga ove što nisu tih 160, 159. Ali lajkujte, zato što kad dođemo do 500 lajka imamo onaj redovan Max Bet. Čekaj, koliko imamo subscriber? Ajde. Jel je stvar trojica subscribe-ovani? A jesu, dobro. Već sam teo da vidim ja šta se dešava. Čujnjeg. Miksa mi je sumnjiva. Miks, znaš, svi ovako. Da. Čekaj samo da pogledam. Falo je 68. 68 je falo. Sad, znaš, od poslovog predloga 75. Koliko sad? Sad samo da otvori, čekaj. Evo, malo ljudi u live-u, zato što nema Zvezde i Partizana. Sa što su, pa niko ne igra, šta igra Partizan, Partizan, CD Olimpije i dobija lagano. Koliko je 68, ne? Sad je 59. Opa, bato. Opa, malo li je? Ako dođemo do 22.000 subscribera u live-u, planujemo da trajamo do nekih pola 12, onda ćemo možda da smislimo još neku nagradu. Viš kako sam ih navukao, u stvari nećemo da imamo ništa. Dovoljno nagrada, ovo imamo knježak, sve i silna neka zezanja. Dobro, pitali su nas da li dolazimo sutra u Sloveniju, ne dolazimo, nismo skupili pare, ako možda bude neki PayPal ovde zgodite kod 1.500 evra, onda dolazimo, sedemo u kolo odmah posle Boston, Miami, idemo, ali ovaj, pitaju da li smo išli zajedno u arenu u nedelju, nismo, ali vidjet ćemo da i to promenimo. Nismo, bilo je šibanje ispred arene, pa sam odustao. Tako je. U svakom slučaju, dobro, to je to što se tiče KLS, ako uzme još malo, ili imaš nešto da prokomentarišeš to, ko će da igra to polufinale? Ne, čekaj, sad si me vratio u ovo, sad moram ja nastavim u ovom. Jo, imaš još neku ideju? Sam te vratio. Koje finale? Koje polufinale? KLS. Ma bez veze, mislim, danas sam shvatio, teo sam da idemo u Čačak, da malo se družimo tamo s ljudima i shvatim da nam više nema nijedna utakmica. I onda moramo u Čačak ovako bez veze. Da. Što nam neće teško pasiti. Možemo onu našu utakmicu Nadi da organizujemo u Čačku. U Čačku, tako je. U Čačku. Šalimo se ljudi, dakle ne ovaj sledeći vikend. Idemo u četvrtak na sastanak pa ćemo znati više. Tako da ćemo u četvrtak popodne reći šta se dešava. Pa čekaj, znači treći vikend od sada, ne ni prvi ni drugi, ako smo rekli 17. i 18. Ne, da, promenili smo drugi zbog one humanitarne akcije koju ćemo malo pričamo. Da, ali pa sredinom juna očekujte Nadi, vidit ćemo što je trener, imat ćemo sastanak, tako da će biti dobro. Deki Tomović kaže, Luka, vrijeme za free bet, pa ne znam, Deki, na pola smo lajkova od free beta, ali mogu bi sada da sedne jedan knežak, može jedan knežak? Može knežak, može. Za dvoje. Da, ti ili imaš neko pitanje, nemaš? Ne, pa nemoj ja sve. Dakle, hoćemo, seko sam bre. Pitanje gospodina, pošto ne znam da pominjem ko ste, gospodinovo pitanje, što ste stavili ovo, ne za knežake, ne treba ovde, nećemo knežak izlačiti odavde. Dakle, ne, nije knežak odavde. Knežak ko se javi? Knežak ko prvi odgovori. Ma da znaš šta, i ovo su se žali kao ko prvi odgovori, popet ovi koji imaju bliže net, pa onda on dobije free bet i sve. Da znam, neki znam i sad mi kao izvučamo nekog za knežak i on se obesi ladno što smo ga izvukli. A šta misliš recimo da peti tačan odgovor bude za knežak? Peti tačan? Da. Što peti? Ili šesti, ili treći. A, može, da se niko ne javi odmah. I onda čekaj strpljivo. Koji tačan odgovor da bude za knežak? Pa gde može, kako? Pa dobit će onda isti ljudi, će dobiti i knežak i freebet. Neće. I on će iz knežaka da igri u Maxbet. Ono, pa, šta dajmo. Čovjek nije za saradnju, to je nevjerojatno. Žale se ovde ljudi, psuju, pljuju, odsubscribe-ovali su se i ostalo. Šta je ovo? Ne možemo sad da smislimo ad hoc nikako. Morat ćemo da smislimo nešto da. U budući. Šta da radi? Sjećaš kad smo ponudili da nema istih pogađača, pa su rekli da je velika većina bila da bude. Pa eto. Što se sad razmahao s tim postima? Rukice ta radi ovako non stop. Kad si spomenuo ABA 2, ja malo ovo, odmah, pa onda ovako, pa lenjirče. Lako, bre, odmah počnem da pretim. Dok se Kuzma smiri i odgovaram na Instagramu, dakle, pitanje za knežak za dve osobe, tako Kuzma?
Za dve osobe prva nagrada. Prva nagrada za dve osobe. Prva nagrada Knežak za dve osobe, Umite Ružića, ćevabdžinica, brza hrana, mnogo dobro klopa. Jeli smo, tako da znamo. Koji srpski igrač je pre Denver, pre Jokića igrao u Denveru? Jedan jedini, ili tako? Jedan jedini srpski košarkaš koji je igrao za Nagice pre Nikola Jokića. Dakle, govorimo o... odavno. Ne, različno da niko, neko nije prošao sada. Neko kaže Vlatko Čančan, pa neko kaže deda mu je Srbin, pa da ne znam ide šta. Ne po poreklu, baš. Da, da. Igrao ovde, da. Ko prvi odgovori dobija prvi Knežak. Za dvoje. I to je za dvoje. I šalje nam na lukajkuzma@gmail.com da samo ovaj potvrdi. Kosta Perović nije. Luka, šta misliš da napravite neke turnire 3x3, ne bi bilo loše? Razmišljat ćemo, da malo samo dođemo u formu. Čekajte ovu jednu utakmicu prvo da napravimo. Da, pa ćemo onda da imamo kako će da prođe. Da ćemo lako turnire. Radmanović nije, Kosta Perović nije, Nurkić nije, Miličić nije, Perović nije, Topalević nije, Topalović nije, a nije ni Topalević. Rastko Cvetković, znamo da si hteo ovde Rade da staviš. Ne, mora tačno. Ne, nemamo drugi odgovor. Rade Ponjević je dobio i dakle Rade... Eto, Rade nije Rale, često dobio i eto ga. Rade Šalj. Rade, odakle si Rade? Odakle si Rade? On kako voli da postavi pitanje ovdje, sad ja moram da buljim da vidim da li će Rade da... Pa kako neće Rade da odgovori, da imu da li da damo Rale, nekom drugom Knežak kako ne može da dođe. Raško Katić, reci kakav odgovor carski. Boris Savović, Predrag Savović, nije. Luka Stamenković piše gde šaljem, braću. Šalješ ovde, pa treba dobiješ, pa onda šalješ na lukajkuzma@gmail.com. A, Rade, ti šalješ, dakle, svoje ime, pa ćemo te najaviti u Knežaku i onda odeš tamo, kažeš da je da si dobitnik i to je to. Dobro, Kuzma, da pređem i na ABA ligu lagano. Ajde. Meč između Partizana i CDVT Olimpije, mislim da je potvrdio to da je Partizan apsolutno izašao iz one krize, odnosno od one traume i svega što se dešavalo posle Madrida, onog šoka koji se onako najviše video u prvoj utakmici, ali i u drugoj koja je stigla u Podgorici. Treća je bila rutinska za Partizan, ova protiv CDVT Olimpije. Najubedljivija pobjeda Partizana ove sezone protiv CDVT Olimpije. Mi smo najavili da bi mogao da bude neizvestan meč. Poput ona dva u ABA ligi u regulnom delu sezone. Prvi izgubljen u Ljubljani, drugi dobijen ovde jedva. Doduše u onako kada je baš sezona u Euroligi se zahuktala, odnosno kada je bilo baš tih bitnih mečeva. Ali da li smo očekivali onako laku utakmicu? Ja sam očekio više od CDVT. Nekoliko je razloga, pauza koju su imali da se pripreme i da gledaju sve Partizane utakmice, kojih je bilo sedam. Da, bukvalno su mogli da gledaju sve utakmice ove sezone. Da. Postavljanje njihove zone u jednom momentu koje više onako, ajde sada probamo, je bilo više nego smešno. Iz razloga što ako si primetio, dvojice igraju čoveka, trojice igraju zonu, pa se jure po terenu i usmeravaju gde ko treba. Ako si obratio pažnju, potpuno onako nadrealno. Ako neko misli da zona može da se uvežba tako što kažu stani, to je moglo 80. godine. Pokojni Rajko Žižić stane ovako odruči i onda još dvojica odruče i dvojica napred odruči, onda se ovako okrenu i svi se dodirnu rukama i to je tako bilo. I napad je bio takav i sve je bilo drugačije. Sad je zona da bi igrao uspešno. Mislim da oni koji su igrali na način na koji smo mi vežbali u Beobanci veruju i znaju da se više krećeš u toj zoni nego kad čuvaš čoveka. Jer taj tvoj neki čovek peti, on možda bude na strani pomoći da se nešto i ne krećeš mnogo. U ovoj zoni ili u bilo kojoj zoni mora da si konstantno u stavu. Dakle, čak nisu uspeli ni da iznenade Partizan nekim tim segmentima, dosta porozna odbrana, neobjašnjivo prosto, kažem, s obzirom da su imali svo vreme sveta da se prilagode. I ono jedino što su dobro radili na utakmici, to je neverovatan broj skokova. Od 12 skokova su imali u prvoj četvrtini ofanzivnih. A neki podatak je da imaju 27 skokova, samo se stvarno ne mogu da verujem da su to ofanzivni skokovi. Je li to moguće? Pogledat ćemo vrlo lako. Ofanzivni skokovi, CDVT, 27 u napadu. Pa, to je, 23 u odbranu, ukupno 50, naspram Partizanovi 28. To je nemoguće. Da pomisliš da je greška. Da pomisliš da je zaspao onaj tamo na dugmetu koje je stalo kliktalo. Ne, on je držao sve vreme, držao je zaspao na toj ruci. Da. Neverovatno, 27 puta da svaki treći napad daš koš. Svaki treći, to je 18 poena. A oni su za ostatku 20, 15. Neverovatno. Zaista, koliko govori da je Partizan dominirao u svim segmentima igre
zaključave reket i ima ona jedna vrlo neverovatna. A rekao si da je CDT imalo 12 u prvoj četvrtini? Da. A da li su 8 poena u prvoj četvrtini? Pa da, ne, mislim, to je tek neverovatno. Vrlo brzo nešto, možda je početak druge, ali vrlo nešto brzo je izašao Biš podatak. Više znači ovo nije skokao nego poena, da, to nikad nisam čuo. Da, neverovatno. Tako da ovaj, sve je nekako bilo naopako. A ono što je Partizan odlično radio, ako si primetio, to je da su tačno gađali te neke slabe tačke i tu post-up igru i malo-malo pa je bio Panter, malo-malo pa je bio Naneli, malo-malo. Jednostavno su tražili najjednostavniju igru, ne mnogo da rizikuju, ne mnogo da tu nešto se dodaju, jednostavno. A sve to CDVT Olimpija nije. Jedini centar u Partizanu, Lesor, nije napadnut nijednog trenutka. Sjeti se kako je Lesor napravio faulove. Na bekovskim pozicijama jureći i bekove. Ne zato što je zaista morao napraviti ispod koša. Prosto, kažem, neobična utakmica da ti u jednu utakmicu koja bi CDVT-i trebalo da znači onako završnica sezone uđu, pa ne mogu da kažem, ispod svakog proseka i da ostvare to što su ostvarili tih neverovatnih 27 skokova i da izgube 15 razlike. Nešto ozbiljno to nije u redu. Izbor šuteva, broj izgubljenih lopti, sve je to bilo. A misliš da je to povezano sa tim da je Partizan zaista igrao dobro, da ih je terano loše rešenje na teže šuteve? Što se odbrane tiče, tako je. Ja samo govorim u činjenici da si skinuo loptu. I znači svaki put si je izneo. Da. Nisi je ni jednom, bio je ona jednom, da je, ili jednom ili dva puta su vratili loptu u koš. Ali prosto neverovatno koliko su bili onog momenta kada se postavio u napad, koliko su bili dobro čuvani. Ferel je nešto pokušavao, jurio je loptu zaista jedno... Jel si promenio mišljenje Jogi Ferelu? Nisam. Pa je svio koliko je se borio sa loptom. Madar ga pusti, stoji mu iza leđe, on juri, ne može da je sačuva jer su svi zbunjeni šta se dešava. Lesor stoji, čeka sve te igrače, ne mnogo rezona. Video sam, pomislio sam da ono što sam rekao za Dragića, da će biti neki ključni čovek, otvorio utakmicu fenomenalno. Dva slavna bacanja, zakucavanje, dvojka. A onda je krenuo da preuzima šuteve, zaista ovaj to nije izgledalo dobro. Onda počinje drugo poluvreme i neko, ne mogu setim koji iz prvog napada šutira kad ga svi gledaju šta radi i zašto je šutnuo. Dakle, jedna potpuno neorganizacija, ne deluju kao kompaktna ekipa. Stvarno bi bilo iznenađenje da se to sada doživi neka metamorfoza i da se oni promene i da u sutra, je li tako? Sutra. I da sutra oni sad odigraju neku životnu utakmicu, prosto ne vidim. Ali, kažem, Partizanova odbrana je delovala fenomenalno. Pokrili su sve, svako preuzimanje, nisu im naudili ni jednog jedinog momenta. Kako je moguće, Kuzma, da se sve tako promeni za kratak period, zato što znamo kako su izgledale one prve utakmice protiv Studentskog centra? To se videlo da je to. Oni sad samo ušli u ono što su već igrali. Ali nije bio neki period tranzicije da ti sada lagano podižeš svoju igru, nego jednostavno ne u onom trećem meču možeš, da. Napuniš i nastaviš sada dalje, vratiš se na onaj mod na kojem si bio u Euroligi. Prebaciš i kažeš, ok, život ide dalje, ne možeš sada da u krajnjem slučaju završio se i Final Four. Čak si to završilo, pa ti nekako i to lakmo. Da, nekako jer si onako i... Ajde, prošlo u bestrag. Tako da ovaj Partizan je samo odigrao jednu od utakmica kako je odigrao u posljednjih tri meseca. Ništa spektakularnije od toga. Bilo je tu dobrih poteza, bilo je nekih poteza gde se opet Obradović nervirao, jer drago mi da smo videli Balšu Koprivicu, vidi se da još uvek nije u svom nekom elementu. Jeste, da malo mi ispada lopta, ali to je sasvim normalno za dečka koji je ne samo napravio takvu pauzu, nego znamo zbog čega je to. Tako je, tako je. Tako da lepo je što se on vratio i što je bio na terenu. I eto, da vidimo da li ta druga utakmica može nešto donese. Kažem, isto kao što sam bio skeptičan pred budućnost Zvezda u Podgorici, tako i sad. Slična situacija, ali mislim da će to uticati možda na odziv publike tamo. I to je vrlo moguće, da. Da neće biti onako puno i da neće napraviti atmosferu. Ja bih kao navijač CDVT Olimpije bio razočaran izdanjem u Beogradu. A da li bi došao da gledaš? Pa... Da prođemo kao što smo prošli u Podgorici, pa da gledamo onako. Pa da. Ali vidiš, velika sličnost između te serije Partizana i CDVT Olimpije i ove dole u smislu... To govori o dominaciji ta dva i tima. I promjena trenera, tako otprilike je. U istom nekom periodu i... Ne znam, taj Josh Adams deluje da čak možda i falio sa onim svojim ludim šutima, zato što je možda da ekipa navikla na njega, u smislu da on to radi, da donosi neke poene. CDVT Olimpija je u ovom meču protiv Partizana u prvoj četvrtini dala 8 poena, pa onda u drugoj 18, u trećoj 16 i onda kada se malo otvorilo, kada je već utakmica bila rešena, počeli su da se pogađaju u četvrtoj četvrtini, znate da je Željko Bradović odreagovao nekim timeoutima tada, dakle nije dozvoljavao nikakvo opuštanje ni na 20-ak razlike. 25-28 bilo u poslednjoj četvrtini, to je ujedno jedina deonica koju je CDVT Olimpija dobila. Posećenost jako dobra, 15.500 navijača, dakle drago mi je da navijači nisu pali posle onakvog poraza od Real Madrida i onog preokreta, svi znamo kakav je bio i šta je posle uradio Real.
I ono što mi je iz ovog ugla drago je to da zaista mislim da sa ovim katastrofalnim dešavanjima koje smo imali i sa ovim tragedijama koje smo imali i sa celom tom, mislim da smo se svi ujedinili u toj priči da ne sme da bude nasilja, da neće niko smeti da pravi neke ozbiljne incidente u duelu Partizana i Crvene zvezde, zato što mislim da će da naiđe na ne osudu, nego jednostavno ga je žargonski rečeno. Ti znaš, da, verovatno i naši gledalci znaju, ja se uvijek nadam tim stvarima da će doći u neku normalu i da ćemo moći da uživamo u tome. I mnogo puta si ti sam rekao kakve timove imamo ove godine, evo, pokazuju tu neku dominaciju jedni i drugi kroz ABA ligu. Naravno, tu je došlo do nekih kikseva, ne mogu da kažem da je Zvezda odradila dobar posao porazom od Zadra i od Cibone. Isto tako je bio šok u onom momentu kad je Partizan izgubio od CDVita Olimpije. Prema tome, tu su se dešavali padovi, ali u seriji utakmica ovo zaista deluje, ne da deluje kao da igraju dve ekipe iz dva različita takmičenja, nego jeste, oni jesu iz različitih takmičenja i to se vidi i to se primeti i to se da zaključiti. Ali zato i kažem, imao sam priliku da igram u manjim klubovima gde je to negde tako izgledalo. Pa daš sve od sebe, pa probaš, pa si uradio ovo, pa si uradio ono, pa izgubiš, ali ovde kao da je delovalo. I ovo je završnica sezone, prilika da napraviš nešto, prilika nešto da promeniš, možda za pojedine igrače u CDVita Olimpije posljednja prilika u okviru CDVita Olimpije, možda posljednja prilika za titulu, nikad ne znaš kako te karijera vodi. Ne znam kako, malo energije i malo spremljenosti za utakmicu, ali kažem, to je njihov problem. Samo ne bih voleo da se sve ovo opet vrati u neku priču sledeće godine kako hrvatski i slovenački klubovi ne žele da igraju ovu ligu zato što je ona nepravedna iz ne znam kroz. Pokažite to s čime imate, koliko imate, koliko možete, pokažite energiju, nešto uradite, nešto poremetite, nisu uvek najskuplji bili i najbolji. Suviše je to jednostavno tako gledati. CDVita budućnost i ostali timovi u ABA ligi, mislim da su odnosno na Zvezdu i Partizan u ABA ligi isto što su Zvezda i Partizan za neki tim u Euroligi, ali vidimo što ti kažeš energija, vidimo navijača, vidimo da tu može da se napravi neki rezultat, dakle kada govorimo o tim budžetima i Partizan i Zvezda imaju zaista višestruko manje budžete u odnosu na neke timove koji nisu ušli u top 8. Kada pogledaš Virtus, kada pogledaš Armani, kada pogledaš zaista neke te Panathinaikos i ostali. Dakle, Panathinaikos možda i ne. Pa su uspeli da uradili. Ali u svakom slučaju, ne znam, mislim da tamo, barem ono što smo mi videli u Podgorici, da zaista nema mnogo nade da to može da se promeni i da nema mnogo nade da Zvezda i Partizan, posebno ovakvi sada kakvi su ove sezone, mogu da se ugroze. Što se meni lično tiče, ja sam se nadao da ću ove sezone da vidim jednog dečka koji mi je onako prilično me oduševio prošle godine, to je mali Dan Duščak, koji je bio na pozemici u Iliri, inače je bio član CDVita Olimpije, momak ima neverovatan osjećaj za asistenciju, prilično je nizak, mislim da je ispod 190, ali video sam u njemu nekoga koji je dobio šansu kod Golemca, učestvovao u nekim pobedama u završnici sezone i onda su ga prosledili, čini mi se, u Gran Canariuma, da tamo ga uopšte nisam video ove godine, tako da ne znam kakav je njegov status u ekipi koja je eto, zvanično Euroligaš, vidjet ćemo da li će igrati u Euroligi. Volio bih da sam video neke mlade igrače koji tamo dobijaju šansu, dakle, da se tako neko probije i žao mi je što je akcenat bio opet na nekim strancima, nekim novim, nekim koji su već bili u ekipi, ali eto, možda se promeni nešto pa dobijemo neke igrače, zato što znam da je bilo nekoliko njih, bio je onaj jedan centar plavi koga sam prenosio u Iliri, koji je bio isto član CDVita Olimpije, pa je takođe otišao na pozemicu, ne znam kako mu je sada sudbina. Ali činilo mi se da u tom naletu, u tom talasu novih igrača u Sloveniji na krilima uspeha reprezentacije i naravno individualnog uspeha Luke Dončića, da će se pojaviti tako neki novi klinac koji je interesantan, ali za sada toga nema. Što se tiče Partizana, Kuzma, svi su upisali u listu strelac, ono što je meni posebno drago, ti si pomenuo Koprivicu, naravno njegovih 8 minuta i 2 poena, ali meni jako drago da sam video Drezgića koji je dao oba penala na oduševljenje publike. To je momak koji je budućnost Partizana, nadam se i srpske košarke. Ono čemu sam pričao ranije, ja bih zaista volio da u budućnosti gledamo taj duel njega i Topića i da to budu nosioci igre. Toliko smo pričali o tim playmakerima koje nemamo, kako ne znam šta, ali zamisli da recimo za 4-5 godina oni izrastu momke koji su lideri svojih timova u Euroligi. Jedina mogućnost da se to desi je da se u neko dogledno vreme Euroliga zatvori ili da se ne zatvori, a da Partizan i Zvezda imaju prohodnost bez razlike gde su na tabeli, koji su, šta su, da dobiju te neke A ili B ili kako god hoćeš nazovi tu licencu.
jer to je jedina opcija u kojoj možeš da računaš na stvaranje nekih novih igrača. Sve dok postoji taj pritisak da je top 8 ono što se traži i tako dalje, mislim da nema tu mnogo šanse za mlade igrače. Iz prostog razloga što je svaka utakmica biti ili ne biti, opet se sve meri, a za nešto ovako potrebno je da imaju malo manje pritiska, da ima manje stresa, da se okušaju sa najboljima jer tako brže napreduju, ali sve to bi bilo moguće kad ti kažeš, sad smo Partizan ili Zvezda, kao deo porodice i možemo radimo šta god hoćemo. I onda imaš pravo da probaš ovoga, da probaš ovoga, da šansu ovome, rezultat, i sledeće godine si igra. Znači sad možeš da kažeš, ok, ajmo napravimo neku strategiju, za 3 godine ćemo napadnemo top 8. Nije to ovde popularno, pošto moraš top 8 da napadaš svaki 4 minuta. Posebno ako moraš i onako da se usaglasiš sa rivalom glavnim. Znam, znači... ali dođeš i kažeš, evo, mi hoćemo, imamo ekipu, Topić, Mopić, Popić, Fopić i još jedan, i oni su mladi i hoćemo da ih pravimo i hoćemo za 3 godine da igramo egal utakmice u top 8. Pa ako to niko ne prihvati, onda, znaš, ni ove ekipe koje sada postoje neće zauvek trajati. Moraće remont da se napravi u Efesu. Znaš, koliko će biti bolan? Koliko god para imaju. Ne može da se nastavi to. Ne može to tek tako da traje. Da. I jednostavno, negde moraš da se resetuješ. Ajde, pitamo i vas. Evo, na 400 odgovora, 81% kaže da, sviđa im se Kuzmino rešenje za regionalnu košarku. Ako ste se sada uključili, pričali smo o tome pre nekih 20 minuta, 19% kaže ne. Možemo da ugusimo ovo i pol i da stavimo sledeći. Nemoj da gaš ovaj pol, baš je dobro. Odlično, da. Ljudi od subscribe, ne samo da se nego vraćaju glasove, tako da pada broj glasova. Možemo da stavimo pol, da li biste žrtvovali sezonu Zvezdi i Partizana zarada, odnosno zbog afirmacije Topića i Drezića? Ne, žrtvovali. Da li biste igrali sezonu sa saznanjem da iste naredne godine učestvujete? Ne da žrtvujemo. Ne, ali u smislu da na kontu da rezultata. Na kontu rezultata, dobro, ali da si znači član Evrolige. Da li biste rezultatski, ali ne žrtvovali, to je ipak onako blago. Pa to kažem. Da. Da li biste više volili da vidite? A ne može, mnogo je dugačko. Da li bi volili da vidite Topića i Drezgića u Evroligi po cenu rezultata? Jest. Po cenu slabih rezultata. I onda stavite isto da ili ne, i tu ne možemo da stavimo opciju C. Šta stavimo C? Ne znam ko je Drezgić i ko je Topić. U svakom slučaju, da se vratimo na Partizan i Cedevita Olimpiju, odnosno novi meč koji je odigran juče u areni. Kevin Panter je postigao samo 5 poena. Da li ti deluje da je možda on u nekoj krizi? Da li ti deluje da ga možda ne. Malo čuva Obradović za finalnu seriju moguće, i da je on trenutno u nekoj međufazi? Moguće i to. Onda je dobio neke faulove koje, ne znam, nije baš mu bilo jasno šta se desi. Tako da ne. Kada u takvim utakmicama neko preuzme, ne treba juriti po svaku cenu i mislim da on i dalje treba da se vrati u neki svoj ritam onaj, zato što je svakako mislim da je on najteže pregurao ovu celu situaciju. Lesor je takođe neko ko igra slabije, on je dao 2 poena, jednom je čak i šutnuo, nije više šutirao. Igra 18 minuta, skupio 4 skoka i 2 poena. Da li je kod njega došlo do nekog neke prevelike potrošnje tokom svega, a znajući šta, koliko će biti sigurno onako tenzija u toj seriji. Mislim su malo racionalizovali svi. Zato što je odradio dobar posao. Poprilično dobar posao je uradio u defanzivi. Jeste, kao i nije mnogo nešto išlo da nije imao nešto pretrano lopti. Kažem, video si kako su otvarali. Koliko si puta gledao Nanelija u 1-1 dole ispod koša, koliko puta Egzum. I lako su poentirali. Ono što je fascinantno, to je da u jednom momentu se spušta, pa ne usetim ko, neko se spustio, njegov igrač igra odbranu, a Alen Omić stoji tik uz Lesora na 5 metara daljine i ne pada mu na pamet da rotira. Ajde što njemu ne pada na pamet, nego ne mogu da verujem da to nije neka od ideja da pomogneš svom nižem saigraču koji igra 1-1, jer čuvaš čoveka za kojeg pouzdano znaš da neće šutnuti. Lesor nije šutnuo. Lesor koji nije šutnuo, ono na isteku napada. Prebacio je halu. I rekao, izvinjavam se, ali mislim da je rekao, izvinjavam se zbog lošeg pasa, ne zato što nisam šutnuo. Ne, prosto nevjerojatno da nije uzmano i šutca lakta. Možda pogodio neko. Da ono nije bilo 6 metara. I sad zamisli koliko je puta, evo, nek vrate pogledaju, koliko je puta reket bio prazan, niko tu nešto da pomogne da se spusti. Neverovatno, meni neobjašnjivo, ali
Nema šta da mi bude objašnjeno. Još jedna vrlo bitna stvar, sad si spomenuo Golemca, pa samo se vratim. Opet je izašlo, znači budućnost igra i muči se. Dobili su 11 razlike studentski centar, u jednom trenutku su prelomili utakmicu. Istog dana izlazi vest da je Golemac bio na inicijalnim razgovorima sa budućnosti. Kako je moguće da neko nema to malo eto poštovanja prema tom čovjeku i samo da samo sačekaš, misliš za medije ili misliš za medije, za bilo pregovore? Koga, za to kako je pregovara u krajnjem slučaju ako se stvarno desilo, inače nije potpuno izmišljena priča. A šta ako uzmem koga neko uzme međuvremenu? Sad ti kažeš evo neću da pričam sve, Golemac tamo preuzme neki drugi klub, valjda trebaš da reaguješ. Ti odeš, ako sedneš u kola i odeš u Sloveniju u Golemčevu kuću i potpiši ugovor i vrati se i kaži idi i kaži nećemo ništa da pričamo i ideš i navijaš za svog trenera i za svoju ekipu. Samo ne objavljuješ to. Ne bre, po ovim ljudima koji su nas tamo dole dočekali sad drlje i kamenje. A i njima pričam, njima posebno pričam. Ali odeš u Golemčevu kuću, nisam verovao da će to ikada iko izgovoriti. Nepozvan odeš i kažeš da ćeš da budeš trener. Ali ćuti, tako, niko da ne zna. Dobro, fali nam još 200 lajkova za prvi MaxBet Free Bet. A mi ćemo nastaviti da pričamo o Partizanu i konkretno o igračima. Kuzmo, sada već možemo, mislim, da sumiramo sezonu za neke igrače. Ima oni koji su zaista igrali dobro, pa loše, pa opet dobro, koji su onako oscilirali, igrali sa nekim amplitudom, ali čini mi se da ipak Papa Petru, da sada možemo slobodno da kažemo da on apsolutno nije ove sezone ispunio očekivanja. Ne znam zašto. Negde smo stvarno mislili da je on taj koji će najpre da se prilagodi tome, zato što je igrač koji je to igrao, nije mu promenjena pozicija, naprotiv, duboko sam ubeđen da mu ni jednog trenutka Obradović nije tražio da bude najbolji skakač, najbolji strelac, bilo šta ekstremno, nego jednostavno da radi svoj posao. Zašto je to toliko trebalo, zašto je delovao nesigurno, pa i sad i na ovoj utakmici kad uzima šut, pa jednu promaši, pa onda on uzme drugu uzme stidljivo. Nije mi jasno, nešto mu se nije poklopilo i šteta što nije, zato što ja mislim da je on, i dalje mislim da je odličan igrač. A da li misliš da bi trebalo da ostane u Partizanu? Da li ova sezona treba da... Ne, dakle, nije ova sezona koja stranca ostavlja u nekoj ekipi. Zaista zanimljivo da je Ledej dao 2 poena, da je... Koje dobre te poena? To ti kažem, Ledej 2, Panter 5, Lesor 2. 9 poena, dakle zajedno nisu dvocifreni, ali zato Nanali je odigrao jako dobro i dao da, 18 poena za 20 minuta. Exum je imao... Tako. Pored 11 poena imao je i 4 skoka, imao je ono sjajno zakucavanje, onako egzumovsko. I igrač nad kojim je napravljeno 6 faulova, tako da onako Egzum igrao da na dobrom nivou. Partizan igrao timski, to je ono što mi se dopada, ali igrač koga bi mogli da pomenemo posebno to je Jamadar, koji zaista sada igra sa mnogo više sigurnosti nego ranije. Da li je to dobar znak u smislu da bi trebalo dobiti veću šansu protiv Crvene zvezde, znamo protiv kakvih bekova će igrati tada. Da li ti i dalje se čini da je njegov akcenat više na napadu nego na odbrani? Mislim da je, ako si pričao Papa Petru koji nije to nešto pokazao konstantno, da je Madar bio sa najviše oscilacija. Od fenomenalnih utakmica, od neviđene energije i onda na toj istoj utakmici u povratku na teren to bude nešto drugačije. Čak i jedan period onako sećaš igrao prvo poluvreme pa ga u drugom ne koristi kada napravi grešku. Ako veliš šta kad će da se desi isto. Međutim, ovo na jednom visokom nivou fokusa je odigrao. Očigledno da je ispoštovao te neke stvari o kojima su pričali. Dobro je čuvao i dobro se kretao u odbrani. Nije ispadao iz odbrane, nije bilo ni jednog lakog probijanja. Ozbiljna muka Ferelu je bila da ga obiđe. Tako da ja mislim da je on u nekom svom elementu, sad zamislite tu i Avramović, koja je to ipak neka snaga u presingu koju oni mogu, naravno što Avramović sa onim dugim rukama, on apsolutno, kao nekada kada sam gledao Rakočevića u tim mladim godinama, koji je potencijal imao i koliko je mogao da se kanališe, kao da još uvek ne kanališe dobro taj svoj potencijal. Ove dve utakmice, ovu utakmicu protiv Olimpije odigrao sasvim pristojno, ajde vidimo kako će sada da izgleda, da li je to sad gore dole, jer Obradoviću i Partizanu su potrebni igrači koji sad idu. Nema u više form. Dole. Da. Nema dole. Nema kraja sezone, ne sme da bude dole. Reci mi, da li se baš vidi odsustvo Avramovića, doduše u ovom meču, ne znam što je Partizan neko sve pokrio, ali u duelu protiv Zvezde, iz ugla nekoga ko podržava Partizan, zaista se ne radujem tome da Madar mora da pokriva toliko defanzivno.
kada znamo kako igra Campazzo i kako igra cela bekovska linija Vildosa, kada znamo koliko su brzi. Stižu razne informacije o Avramoviću, kako je Šaka, šta će biti, kako će biti, ali... Vjerojatno će da zamota i da igra, ali nije to to. Da, tako da, što se tiče Madara, reci mi iz ugla njegovog, da li misliš da se njemu ostaje u Partizanu, da li mu je dalje u glavi NBA Liga, mnogi govore o povratku u Izrael da igra za Makabi. To ne znam, toliko sam bio ovaj... Ne, govorim kao igrački, imaš priliku da radiš sa najboljim, pa... najboljim trenerom u Evropi drugu godinu za redom, treću godinu za redom. Imaš opciju NBA Ligu gde ti je sve onako, da kažem, jedna nepoznanica, do duše taj Boston zaista bekovski koliko god i dalje bili kandidati za titulu, njih pet pobjeda delio titula, ali zaista ovo sa tim Paytonom, Pritchardom i sa nekim igračima deluje da možda čak ima mesta za njega. Onda opet neko ostvarenje snatio da igraš za Ponos, Izraela za Makabi, tamo si igrao za Tel Aviv i otišao tako pričaš mladim. Pričaš nešto što ja mislim, isto tako bih razmišljao kao ti, međutim danas sedao sa dragim prijateljem Vekom kojeg ću parafrazirati. A baš smo pričali na tu temu. Sine, dolaziš u Ponos Izraela, imaš 2 miliona po godini, jer si domaći. I još, ideš u vojsku u sredu, samo sredom, jer mora prođe. Oslobađamo te jednu godinu vojske, ali ne možda igraš za Partizan. Ne oslobađamo te ničega ako igraš za Partizan. Ako igraš za Ponos Izraela, evo, 2 miliona na stolu. Jel dalje misliš da treba da pričamo o tome ko njega trenira? Ja bih voleo da je tako. Ja bih voleo da se mi vezujemo za trenera i kažeš idem s ovim jer je bilo dobro. Ali to je jako retko. Pogotovo ne u 20 godina da je njemu cilj NBA. Ja mislim da je on proklinjao što ima i Obradović za trener u onom smislu što je mnogo tražio. Znaš, tako da ne bih mogao ti odgovorim drugačije od ovoga što je Veka rekao, a mislim da je upravo. Vidimo da je Partizan prilično dugo putovao do Ljubljane, to se pojavila ta informacija. Piše danas, kaže, na Nanelijevom postu Instagram, kaže, a sad 6 sati vožnje. A ja se setim Novi Sad, Nikšić, čoveč. 188 sati, majke mi rođene. Ti kreneš i ideš. I sad, znaš kako je teško novoj generaciji objasniti da ono što vide sa mostova na Zlatiboru, da je to u stvari bio put. Ne putić neki tamo da idu koze, nego pravi put, gde kad najeđu dva autobusa, jedan malo na planinu, drugi malo u provaliju, pa se mimo iđu. To je trajalo kao, ja ne znam koliko smo putovali. Da, ja imam razumevanje u smislu da su zaista ove sezone toliko putovali svi da je to možda i više nego ranije, pa tih 6 sati nije kao 6 sati kada putuješ na početku sezone. Da, ideš samo rano, nemoj zezati, opružiš se, legneš i... Nema ni jedno skretanje, čovjek. A što nisu išli ljudi u avionu, zna neko? Ne znam, pa možda nema leta. Ne, možda nisu na PayPalu, možda nisu dobijali ovaj, kao i mi. Jel dobijemo nešto na PayPalu da i dalje živi, da i dalje živi to? To samo pršti. Ta nada da možemo... Ne sve da ti pročitam, onda te pripremim. Da, ne, mi ću samo na kraju podcasta kažeš. Samo na kraju kažeš 1880. I krećemo odmah. Ali vrlo interesantno jednu stvar poslao, sad mislim da imam page, samo da imam. Dok Kuzma nađe, vi se osvežite. Ne, nego je telefon, ovaj brzi. Ovaj ZX Spectrum. Lajkujte 320 ZX Spectrum mi je telefon. Slušaj šta kaže. Kaže, skinuje, ne znam odakle. To baš ne vidim. Ali nema veze. Kaže, NBA timovi u proseku pređu. Šta ovde piše? 66.000 km po sezoni, Brajkoviću. Doduše, ono je zemljetina, sačuvaj Bože. Ako mislite da je to puno, onda ćete se još više iznenaditi kad saznate da je aktuelni šampion Evrokupa, ekipa Gran Canarije, ove sezone prešla... 6.000. Šta 6? 121.000 km. Koliko će tek tim sa Kanarskih ostrova će se naputovati sledeće sezone ako budu učestvovali u Euroligi? 121.000 i sad mi pričamo kao Beograd, Ljubljana. Pa dobro, to je iz ugla Partizana 120.000. Znaš da ona pesma 442 uopšte nije do Beograda 442? No. Nego, ajde objasniti ljudima, ja znam. Ne mogu da objasnim. Nisam gledao. Dao je, momčilo je dao objašnjenje. Pa šta je dao? Toga nešto je pričao, ali znam da kao nije. Kao to mi se slagalo s pesmom. Da. Kao mogu sam 782, ali ja kao i 442. Tada je Rima bila bitna. Ja vozim stalno i izađem na 442. i nigde Zagreba. Rima, Bagina, koju dan danas neću shvatiti, je, kaže, onda je zazvonio telefon, a ja ne volim telefon. Da, dakle, telefon, vrlo jednostavno. Možda šta može da ide sa telefonom? Da. Dobro, što se tiče Partizana i CDVT, to je prilike to. Kuzma, najaviti ćemo utakmicu koja se igra sutra, ali nemamo šta mnogo da najavljamo. Već smo rekli da očekujemo da Partizan izdominira i da dobije u dve
utakmice, koliko iz ugla Partizana može da bude problematično ako i ova serija ode u... Ma ulaziš u nervozu, ulaziš u nervozu, ozbiljnu nervozu, jer gubiš vreme za pripremu utakmice, koliko god, ne znam kad će odrediti, kad je utakmica, napisali su neke datume, ako neko zna, nek nam pokaže, pošto je izašlo, ne mogu da nađem. Jest. Izašlo je šta ako i šta ako, pa ako neko zna, nek nam pošalje. Svakako ulaziš u nervozu, mora pričaš o istoj ekipi, moraš da se bakćeš istim stvarima, a čekati ipak jedna ekipa koja za sve to vreme trenira i gleda tvoje utakmice. Ti ne gledaš ništa o njima. Partizan će izaći na Zvezdu, možda jedino nešto tajno da snime tamo. Ne znaju šta će staviti novo, da li će nešto staviti novo. Ovo što si malo čas rekao, koga na koga, što se defanzivne linije tiče, zaista ove dve utakmice, Lazić, ajde Lazić na kojeg smo navikli kako deluje u odbrani, ali delovali su boga mi i Vildosa i Kampaco i ono što je najinteresantnije je Nedović. Tako da mislim da su onako ozbiljno našpanovani i svakako, malo čas kad si rekao za Avramovića, svakako veliki nedostatak. Da li će uspeti je bandažira ruku i da igra makar to nešto, jako je nezahvalno, jako je teško igrati, probao sam par navrata, nije ni malo prijatno kad imaš polovanjem prst, a treba da uhvatiš loptu, tako da ovaj, svakako nedostatak, gde ja mislim da će se on dati na raspolaganju ekipi, zato što verujem da ne želi da propusti. Pa misliš da je samo do njega da će, ga, da će on da kaže ja hoću da igram, pa neki polomi rukava. Pa nije, rukava, naravno, ne možeš ako dođe doktor i kaže ne, nemoj da mu pravimo, znaš, ali... Rade Ponjević koji je dobio Knežak donira iz Toronta, znaš da je Rade u Torontu, inače iz Tonjeg ili Gornjeg Milanovca. I? Ali kaže dolazi i doći samo zbog čega. Kad god želi, naravno čekaj. Da, da, ovo je neograničeno, mislim možda dođeš kad god dođeš. Evo dobio sam ovaj sličicu, hvala puno. Zvezda mi je sve šalje. Utakmica 6., 9., 12., 15., 18. Ako nema majstorice. Znači 6., znači to je za 7 dana. Pihaj. Sad ću ti reći kako to izgleda ovako. A u slučaju da ima, 10, 13, 16, 19, 22. Ajmo još jednom. 6. utorak, 9. petak, 12. ponedeljak, 15. 18. sve na 3 dana. 15. Da, i sve na 3 dana. 4. i 18. nedelja. Da, dakle, mogli bi da se rade ti live-ovi, samo da vidimo da nam se, malo da nam se izađe u susret za terminima, zato što je zaista posebna situacija. A ako nije, ako igra Partizan majstoricu, onda kako? Šta se onda pomera? 10, 13, 16, 19, 22. Za 4 dana se pomera prva utakmica i svaka sledeća. 6, 9, da. Hvala i Redi, i on je poslao. Dve sam poruke primio u istom trenutku. Hvala obojici što ste poslali. Da, Kuzma, toliko što se tiče Partizana, imaš još nešto što se tiče te utakmice koja se igra sutra? Sutra Partizan... Protiv Olimpije igrao do 18 časova, iskreno ne znam zašto tako rano radni dan, nakon nove utakmice, dakle manje od 48 sati. Pa. Barem nekih 20 časova bi bilo realnije, bilo bi gledanije ako ništa. Ne znam ko je zakazao utakmicu. Dakle, ima obaveze posle, znaš. Znaš kao, pa moram u 8, moram da sam kod kuće. Moram, žena me čeka u 9. U svakom slučaju, treba se spremiti i treba odigrati utakmicu i završiti tu priču, vratiti se u Beograd i onda se posvetiti ovaj pripremi za večiti derbi. Svi definitivno, mislim ne definitivno, bilo bi svakako iznenađenje da se igra treća utakmica, onda je ona lutrija, opet moraš da se spremaš, opet moraš, evo kažem da gubiš vreme, ali ova energija koja je bila, to treba iskoristiti. To treba iskoristiti bez obzira kako će reagovati Cedevita Olimpija. Oni sad iđu u nekom najvećem ludilu, ti moraš da svedeš to i da pokušaš i mislim da je to ambicija da se odigra još jedna ozbiljna utakmica, možda i ozbiljnija od ove u Beogradu, baš zbog toga da bi se sve završilo u dve i da postoji 7 dana priprema za povratak u arenu. Ko misliš da će biti eventualno problem Partizanu? Da li Jogi Ferel, koga ja volim da zovem Jogi Feller, hoće Feller da napreš? On će sigurno igrati malo bolje pred svojim navijačima i možda nešto promeniti. Možda nije bilo dovoljno ovo što su imali 7 utakmica na raspolaganju, možda će ova doneti nešto novo, možda će realizovati neki od skokova u napadu, ne znam. Ali svakako nisam očekivao ovako bledo izdanje, jer u oba navrata je Cedevita bila mnogo bolja i u Beogradu i u Ljubljani kad je pobedila. Prema tome, negde na konto toga sam očekivao, ne verujem da je Adams doneo tu neku sad ozbiljan pad u igri, ali prosto mnogo toga se promenilo, nije isti trener u krajnjem slučaju. Golemac mislim da je bio u oba navrata. Šta misliš? Mislim da. Pa da. Da.
Dobro, pošto verovatno nećemo više pričati o CDVT Olimpiji, ja se nadam da nećemo, u četvrtak ćemo samo da odavimo tu temu, ćemo da najavljamo, finale, ima o čemu da se priča u četvrtak, dakle očekujemo 2-0, pa eto može pitanje da bude u vezi CDVT Olimpije za ovaj drugi knežak. Ajde. Drugi knežak takođe za dve osobe i zadržat ćemo se malo na Jogi u Ferelu. Jogi Ferel je neko ko nije draftovan, a igrao je za veliki broj NBA klubova. Koji je njegov prvi NBA klub? Dakle, to za dvoje. Sada? Za dvoje. Dakle, zato što je Ferel ipak, pa da ne bude za četvr. Ono, da. To je pretrano. Da. Da. Dakle, koji je prvi NBA klub Jogija Ferela? Ko prvi odgovori ide na ćevape u knežak? Tamo beše Žika, je li tako? Žika, da. Žika slika je tamo glavni, tako da šaljite na luke.kuzma@gmail.com. Dakle, dobio Rade iz Toronto, dobio prvi knežak u Beogradu, a vidjet ćemo ko će dobiti drugi. Kad kreće NBA, o NBA-u ćemo pričati od nekih 23 sata i tih posljednjih pola sata pričat ćemo Mikse i ja o NBA-u i Kuzma naravno ako hoće. Stižu ovde odgovori, ali prvi tačan odgovor je dao Boris... Boris Stanković koji je napisao Brooklyn. Brooklyn Nets jesu prvi klub Jogi Ferelova NBA ligi, inače nije draftovan, on imao tu sreću da igra na koleđu u Savjeznoj državi gde je rođen, pošto je momak iz Indijane i zaista je igrao dobro. Ja ga pamtim recimo u onom periodu kada je igrao za Sacramento, imao je tu epizodu po Natrikusu gde se nije proslavio, ne znam šta vi mislite, ali kakvih sve playmaker imao u Euroligi, ja mislim da bi za Ferela ovako blesavog možda bilo mesto u nekom timu da igra na ovom nivou iz NBA-a, zato što ovo sa CDVT-om ne vjerujem da će potrebati još. U svakom slučaju, Boris je neko ko je šalje na luke.kuzma@gmail.com i dobija ručak za dvoje u knežaku. Kuzma, da pređemo na Zvezdu, nema šta mnogo da se priča, zato što Zvezda u ovom trenutku je potpuno posvećena treningu. Jednom sam te već pitao i rekao si, ili možda ponoviš, da li Zvezda uopšte gleda bilo što drugo osim Partizana, u smislu da li sad prate ovu seriju i uporedo spremaju CDVT-u i Partizan, ili se koncentruju samo na Partizan? Fokusiraju se na Partizan, gledaju. Kako izgledaju trenizi? Znam da nisi imao ovakve pauze pre tako bitne serije od 20 dana ili mesec dana, ali kako izgledaju Zvezdini trenizi? Da li se ulazi baš ono što se kaže u sitna crevca svakog igrača, svakog napada, se gleda svaki out, svaki... Ne, zato što ovo što je Partizan igrao je atipično. I mislim da su hteli baš da sakriju to sve. Znači, igraju gde mogu da... Što ti kažeš, racionalizuju... Tako je, da. Bilo si bez neke kretnje, samo da, se jedan spusti i odigra. Prilično jednostavno. Prilično jednostavno, tako. I mislim da će tako igrati i drugu utakmicu, neće uopšte pokazivati nešto, tako da Zvezda šta gleda, mislim da čak se ne sprema za Partizan koliko se fizički oni spremaju i ugraju neke svoje stvari, da budu dobri tajminzi, da bude dobar protok lopte, da izgledaju dobro kako su izgledali na ove dve utakmice. Da li je to naš doželje iz nekog prvog i drugog reda što smo gledali, pa nam je delovalo malo drugačije, ne znam, delovalo mi je odlično, ima i toga, ali delovalo mi je apsolutno odlično i to kažem, ne od igrača na koje sam navikao, nego od igrača na koje nisam navikao da vidim u tom elementu, sve neko funkcionisalo i mislim da trenutno ne pripremaju taktiku. Ne pripremaju taktiku protivničke napade jer ih Obradović sigurno krije i sigurno će biti nekih novih stvari, baš kao što Zvezda može to još komotnije da radi, da uvežbava nešto novo jer nema gde da ih pokaže pre te utakmice, tako da verujem da će tu biti nekih momenata za iznenađenja i vidjet ćemo ko će se kako snaći. Ono što je sad trenutna situacija jeste da Zvezda raspolaže dužom klupom, većim igračkim kadrom. Neko mi deluje da svih 12 igrača koji uđu već 2-3 utakmice za redom postižu poene, ne samo što postižu poene, nego dižu nivo igre. Videli smo jednog Martina ozbiljno dobrog u Podgorici. Čak i Bentila da radi neke dobre stvari. Tu je konkurencija u odnosu na Lesora i Smajlagića ipak na strani Zvezde što se tiče, ali bili su i u toku sezone, pa je to Lesor uspeo da iskoristi. Prema tome, ovo je nešto sada na čemu Ivanović ima više vremena da radi od Obradovića, a potpuno su isti pristup, će biti isti, dobra defanziva koju Partizan takođe ima, Zvezda možda je podigla na još jedan viši nivo zbog toga što su uključili sve igrače koji možda nisu poznati kao dobri odbrani igrači. I zaista verujem da može da bude pravi, dobar, kvalitetan okršaj da gledamo izuzetno talentovane ekipe gde, ako se sve završi na kako smo svi predviđali, Zvezdin cilj je jedan brejk u areni, Partizanov je da se bez brejka ode u Pionir. Mislim da ćemo, ako pričamo samo o košarci, uživati u tome. Ne želim da mislim da postoji nešto iza i da će se desiti nešto i da će nešto umanjiti kvalitet tog meča, ali ajde da vidimo
ima do šestog, Nadam se da je do šestog, jer bi ja želeo da počne ta serija, traje ovo predugo, mogu zamisliti kako igračima, ipak su ovo ovaj period kada su živci malo popustili, kad je ovo kraj, pa ga sad stalno čekaš, pa nekako će biti ono kad se svaka utakmica koja prođe bar je za jednu bliže. U svakom slučaju, ovaj, jedna i druga ekipa su dovoljno dobre u ovom momentu da možemo da računamo na dobru, dobru seriju. Koja je motivacija, odnosno koliko su motivisani igrači Crvene zvezde? Naravno da postoje ono najosnovnije da se osvoji titula i da se nastavi dominacija u ABA ligi koja ti donosi potencijalno verovatno i tu sigurnost u Euroligi, zato što znamo da Euroliga ne odluči ništa do kraja juna, ali koliko ima možda i nešto onako što se tiče nekih nerašićenih računa u smislu ima. Ono kako je završeno i posljednji derbi i to što je naravno Partizan bio u top 8, a Zvezda, mislim da je top 8. Mislim da bi to trebalo da bude najveći motiv. Da li je to kod stranaca izraženije? U smislu, zato što strancu sad Facundo Campazzo da mu je sam da osvoji ABA ligu, verovatno nije. Ali verovatno želi pred punom arenom i protiv igrača Partizana da dokaže nešto više. Ja mislim da bi ja da sam on ili ja da sam u ekipi, ja bi samo teo dokaže da smo bolji. Znači ja bi probao da time što sam savladao bolje plasiranog u Euroligi, zasluženo bolje plasiranog, prosto matematički više poena i bolja igra u onim bitnim momentima u sezoni, ja bi to bio dovoljan motiv. Ne da ja sad se nešto nadigram ili sam bolji od ovoga ili onoga, nego samo da se igra dobra košarka. Tako da, gledajući Campazza i oni svi sprdačine na moj račun, kako ja njega volim i kako ja njega idealizujem, ko njega ne voli, taj ne voli košarku. To je vrlo prosto. Da li možemo da ne navijamo za njega? Kao kad bi ja rekao da Panteru nešto fali. Šta? Koji to deo? Koji to detalj? Od Panteru? Pa, strpljenje i da ne reaguje na provokacije. To je za početak taj. Ali govorimo košarkaški. Dakle, da li neko može da kaže nešto protiv njegovog izbora šuta kad je ono i zadnjih tri meseca kad je u svom elementu? Pa ne možeš. Dakle, možemo nešto da mrzimo da bi mrzeli. Ali da pričamo nešto o tome šta donose ti igrači kojih ima jako puno kvalitetnih. Exum nije napravio jedan gest koji bi nekog mogao da isprovocira. To ja se neće. Reala je četvrtu utakmicu dobio tehničku kad je bio nezadovoljan zato što je trebalo da dobije faul. Ne, hoću kažem gestikulaciju, gestikulaciju prema nekom navijaču, prema protivničkom igraču. Ne, nije tako nastavan, dečko, mu išćale ta onog sa šalom. Kako, iz kog razloga te nervira? Što je dobar igrač? Pa dobro, okej, nervira me što igra u drugom timu, ali ne treba da me nervira zato što uživaš u nekim njegovim potezima. Prema tome, ja bih voleo tako da se posmatra ovo sve i da uživamo u tome što imamo prilike da gledamo te ljude iz prvog reda, možemo da ih gledamo u nekim njihovim najboljim momentima. Pitanje je kako će izgledati Zvezda i Partizan. Ne mislim da će izgledati lošije sledeće sezone jedan i drugi. Nadam se u stvari da neće, ali ti nikad ne znaš šta tržište donosi, gde će ko da ode, kako će šta da se zarotira. Prema tome, mislim da ćemo imati privilegiju da gledamo seriju koju predstavljaju ovi igrači i to je jedino što me zanima. Sve ono ostalo van, sa strane, meni to nikad nije predstavljalo nešto što je bitno i nadam se da ćemo uspeti da ga ne vidimo u ovoj seriji. Pa dobro, u ovim okolnostima ja zaista mislim da ne bi smelo da bude problema, zato što su ovo jednostavno specifične okolnosti, mnogo toga se promenilo, što kaže ova jedna žena koju sam slušao na televiziji, sve se promenilo tog 3. maja, tako da jeste nam sport i dalje neki ventil, ali zaista bilo kakva vrsta nekog negativnog ponašanja od navijača, od igrača iz klubova, mislim da bi morala da nađe momentalno osudu i da bi morala možda kazne da budu momentalno velike i da se odmah u ovoj tome da se to seče u korenu. Ja se zaista nadam da ćemo uživati u fantastičnoj košarci. Nije da odjavljam se da bi to Olimpija, ali zaista mislim da treba da se desi veće iznenađenje nego da je studentski centar dobio Partizan na onih 1-0, nego da sad se da bi to Olimpija dobije dva meča. Dakle, nije možda sportski, nije možda korektno, ali zaista na korak smo, jedan korak od te ABA finalne serije koju smo i priželjkivali ovde između Zvezde i Partizana. I je bilo iznenađenje. Tako, i ono što sam ja rekao i ranije, reći ću ponovo, ja ne pamtim, a možda vi možete da se setite neke sezone iz prošlosti, ja mislim da će ovo biti najkvalitetnija košarka koju su Zvezde i Partizan igri ikada igrali jedan protiv jedan. Ne znam da će biti kvalitetna košarka, to nikad ne mogu tvrdi, može bude tvrda, negledljiva, sa puno faulova, ne govorimo ne znam o kvalitetu šta će igrača biti, ali i govorimo o kvalitetu igrača i timova i sa dva trenera koji su vrhunski treneri. Ne, sve je spremno za dobre utakmice. Jel pamtiš iz prošlosti da su Zvezda i Partizan imali takve okršaje? Dakle, sad govorimo o 90-im kada su bile one sankcije, kada je bilo nekih čudnih okolnosti, kada jeste bilo zanimljivo, ali ipak mislim da je bilo drugačije, tad su bili samo domaći igrači. Sve je bilo drugačije, ali vidi, ja stvarno mogu da ti kažem da izaći na teren i želeti i moći da se okušaš sa Brkićem, Berićem, Koturovićem, Drobnjakom, Čubrilom,
Znaš, deluje stvarno onako, mislim, ljudima je teško objasniti kakvi su to igrači bili. Prema tome, sad zvuči kao Jones, Fredrickson, Mason, znaš, kao, to je sad kao bolje. Nije, bili su fenomenalni igrači koji su igrali širom Jugoslavije i pravili neverovatne rezultate, igrali manje više sve ove koje sam spomenuo, igrali su za reprezentaciju. Prema tome, to su fantastični momenti. Tako da, ali unazad ovih 10, 12 godina, 15, sigurno mislim da. Kuzma, da vidimo koliko nam sabova fali do 22.000. Da nam fali koliko još... Bilo? Koliko je bilo? Se neko seća? Bilo 69 pa 58 ili 68 pa 59. Tako da sad se nadamo da je bar manje od 50 i da ćemo u nekom trenutku, bar tokom noći, ako ne tokom podcasta, doći do tog novog jubileja od 22.000 pratilaca. Neka projekcija da do kraja godine možemo i do 50.000 pratilaca, zato što ćemo imati zaista one pikove kada reč o svetskom prvenstvu i nadam se naravno opet novi sezoni u Euroligi Zvezdi i Partizana, tada ćemo sigurno i mi raditi drugačije nego do sada, zato što ćemo biti u novom 49 studiju. Nam fali. Eto, manje od 50, tačno sam rekao. Kuzma, još dva pitanja o Zvezdi. Prvo pitate ovde, Ivan Kaluđerović, da li će ostati Kampacu? Kuzma, da li imaš neki inside info? Da? Oko ostatka Kampaca, bilo šta, nešto na jednu stranu da naginje ili drugu. Ako ništa, bar je manje sad priča mislim, da će da ide. Mislim, šta ja mislim, nije baš da imam neke informacije, ali šta ja mislim, mislim da sigurno ima ponudu Zvezde. Mislim da je u odnosu na to nešto što je bilo i jače, tako bih ja ponudio bi pojačano, ako već postoji to neko interesovanje, ne verujem da je potpisao bilo šta. Bilo ali mislim da ponada treba da bude pojačana zbog toga što mu neko drugi ne ide više ili zato što je on zaista ovde pokazao što zašto je pokazao? Zato što moraš da sabereš i kažeš šta on donosi. A ja mislim donosi jednu fenomenalnu energiju. Jedan kvalitet, jednu energiju, jednu novu dimenziju. Zaista se, sedeo sam sa mnogo ljudi, sedeli smo sad u Podgorici. Ko je taj, a ima vrhunskih igrača, za koje kažeš da bi ga zamenio? I da dobiješ to. Znači ima vrhunskih playmakera. Ali... Ja znam da ti ne bi zamenio za Dončića, priznaj. Kampaca ja ni za koga. Ja, Kampaca. Sad Luka da kaže, evo, ja sam se zastio u NBA ligi. Pa vidi. Evo vam ovo što vam dugujem. Ne, pare. Govorim onome što je dostupno u Euroligi i ono što gledamo. I prosto, uopšte ne pričam o Kampacu mnogo pre nego što je počeo da igra. Sam pričao o tome šta je meni bilo fascinantno kod njega. Toliko nizak, toliko prčan i drčan, ne dozvoljava da ga neko nadigra. Stalno je u tom stavu da mu je nečiji lakat na bradi, on ostaje u tom položaju. Kad potrči, ej, hteo ne hteo, trčiš i ti, i jednostavno pokreće ekipu. I zaista tako, to sam mislio onog dana kad je on potpisao. Iako su njegovi brojevi u Realu nisu bili on je bio vođa ekipe, ali prosto neko te pokrene. Ovde je našo način da pokrene mnoge, da reši neke utakmice, da napravi neke neverovatne stvari. Još ne mogu zaboravim onaj skok na glavu kad je uhvatio loptu koja je tek dodirnula. Da, bilo ih je više, nije ono taj jedini bacanje. Zato što je, mislim, mora da ozbiljno poznaješ fiziku i da imaš strahovit osjećaj da uvatiš tu loptu baš u tom momentu i da proceniš da nećeš promašiti. Jer mnogo bi glupo izgledalo da se lopta odbila. Da se nećeš povrediti. Naročito. Tako da, kupio me je zato što ima taj stav. Ja volim kad neko daje sve od sebe, verovatno ste to shvatili, ne volim folirante, ne volim da neko izgleda lepo ili ovako, onako, i igra utakmice koje su lepe. Mislim da to svi volimo, ja mislim da nema neko koji kaže, ja volim da neko izgleda lepo, ali da daje sve od sebe, nema veze. Ima budala. Mišta ima. Da, to se budala. Da li volite da neko izgleda lepo, šalimo se, naravno, nećemo taj pol. Pita Nenad Milić, da li su izvučeni dobitnici, izvučeni jedan, izvućemo još dva Zlatiborca, imamo još jedan Knežak i tri Max Bet Free Bet, hvala nam 145 lajkova, da dođemo do tih jubilarnih 500 kada po tradiciji izlačimo, odnosno imamo prvo Max Bet Free Bet pitanje. Kuzme, još dva pitanja, pa ćemo onda pređemo malo pre nego što nastavimo s NBA ligom i na ove lige koje se trenutno igraju, ali što se tiče Zvezde i Partizana i te eventualne serije u ABA ligi, reci mi koliko misliš iz ovog sada ugla, to vjerojatno će važiti i za dalje, da je Partizan u prednosti zbog domaćeg terena, znajući kakva je atmosfera, ali opet znajući da su u Euroligi i jedan i drugi tim napravili break, odnosno slavljeni gostovanje. Upravo to. I ko bude bio manje nervozan? Da, hoću da te pitam, da li misliš da takva atmosfera koja će biti paklena i u Pioniru i u areni, da li može da bude kontraproduktivna za neke pojedince? Dešavalo se. Mislim, kao domaći igrač. Da, pa ne bi bilo ni prvi ni posljednji put. U krajnjem slučaju Zvezda i poraz od Podgorice od budućnosti je bila na domaćem terenu.
Tako da dešava se. Ono što je bilo interesantno ove sezone da su jednom slavili i Partizan i Zvezda na gostujućem terenu, prema tome naročito mislim da je to moguće u areni. Zato što je zbog veličine dvorane, zbog drugačije gošće u Pioniru, te neke blizine, intimnosti i svega, neko mi deluje Kuzma da Kuzma se nada brejku. Ne nadam se, volio bih gledamo dobro. Da li će oni sledeće godine kad Zvezda bude igla u Reni, ta će biti realnije da... Kad budu jedni i drugi igli u Reni, bit će divno, onda nemaš nikakvu prednost. Ali Kuzma, reci mi, ajde da se nadožemo samo, dakle, malo više da pričamo o toj informaciji, odnosno o podatku da će Zvezda naredne godine igrati u Reni, kako to tebi deluje? Navijački onako u smislu, da li više voliš da gledaš Zvezdu u Pioniru, odnosno pa, naravno da naravno da volim kad stanujem pored. Samo zbog toga. Oj, vidi, ja ću učiniti sve da oni igraju u Pioniru. Sve iz svog ugla, tako ono. Vidi, dobra stvar zato što gospodin Mirilović kad je bio ovde objasnio je koji je to novac od karata i to zaista lepo zvuči i sigurno da može da pomogne jednom klubu da lakše podnese sav taj trošak. Verujem da bi Zvezda, evo i sada neko pogrešno shvati, ja bi sad Zvezda bi tačno isti broj ulaznica, ne bi, možda bi, možda ne bi, potpuno nevažno, ali hoću da kažem da je to način da se prihoduje. Prema tome, sigurno da bi to Zvezdi isto značilo, verujem da bi značilo mnogim ljudima koje sam sretao na putu od kuće do Pionira koji ostanu bez karata ove godine. Da li to neko sad tumači, da li je bilo 8 i 128 ili 8 i 200 ili potpuno svejedno, mislim da je uvijek bila dobra atmosfera, bar ja tako kako ja doživljavam. Verujem da bi bilo interesovanje i za Zvezdine utakmice. Ne bih uopšte želao da poredim ko više, ko manje, jer mislim da bi ti kapaciteti koji se popune bili poprilično dobri i za jedan i za drugi klub. I to je jedino merilo zbog čega bi se prelazilo u arenu i zbog čega bi se prelazilo iz manje dvorane u veću, a mislim da i Zvezda i Partizan ove godine pokazao da mogu da napune arenu toliko puta. Nekako je malo bez veze što Euroliga to koristi, kaže kako se pojačala gledanost. Nije mi ekvivalentno. Mislim, to su navijači Partizana koji dolaze ovde da bodre svoj klub, a Euroliga konstatuje kako je neki da uspeh napravila. Pa logično, kad je Partizan u Euroligi sanj kad timi, je Partizan podigao gledanost. Pa, podigao gledanost, tako je. Tako da, no što mislim da je ovo, ta odluka da se Zvezda igra u areni, mislim da je baza, odnosno da Zvezdi navijači zaista mogu da očekuju da će se naredne sezone ipak praviti nešto posebno i da će se ipak pa ima logike, ići na nešto, na neki viši nivo, na neki veći korak, na neki veći budžet. Zato što mislim da Zvezda sebi ne bi smela da što je naravno povezano kakav Zvezda ima tim i kakav će biti odziv navijača, zato što mislim da Zvezda ne bi sebi smela da dozvoli da recimo na nekim utakmicama Euroligi ima 10 ili 11.000 navijača, zato što to u areni deluje kao poluprazna dvorana. Zato što i poenta u Pioniru jeste da je tako akustična dvorana, da su svi tu i onda kada 8.000 da je krcato. 10.000 u areni, potpuno drugačiji utisak se stiče. Ja znam Partizan kada igra u ABA ligi, pa je 9.000 ljudi, to onako vidiš da je svuda prazno i onda nemaš ni taj osjećaj koji smo prošle sezone. Rizik jeste. Rizik jeste ne samo zato što će biti, da li će biti dobri rezultati, nego stvarno bre treba imati vremena da gledaš te utakmice. Da. Nije to baš nešto što možeš, naročito ne dupla kola, pa se desi igraš dve kod kuće, pa nije to lako, a treća utakmica koja je dobra, igraš je ponovo kod kuće. To treba tri utakmice, mislim, treba i novca, treba i sredstava, nisu svi navijači Partizana i Zvezde iz Beograda, tako koliko smo videli ljudi da dolaze sa strane, prema tome to malo stvara problem, taj broj utakmica, ali kako god da bude, ja verujem da jedni i drugi mogu da naprave mnogo stabilniji izvor prihoda, što je vrlo bitno. Tako je. I to je nešto se gleda. Da će biti, faktor. Da li može se desiti da bude 11.000? Vrlo verovatno da može. Može jednima i drugima. Ali da li može da se desi ako Zvezda ima odličan tim koji pa igra neće, dobro od starta Euroligi? Neće, evo, ali vidi, mi smo svedoci toga. Koliko je u stvari loše to što zavisi mnogo od rezultata? Zato što imaš ono navijače koji kada ne ide, oni jednostavno ne dolaze. A onda kada ide i kada su važne utakmice, onda dolaze da budu viđeni. Nažalost imaš ih, da. To ima i kod Partizana i kod Zvezde. Ja znam da je to... Više ima, znaš mu čak, mislim, moje sad pretpostavke da više ima kod Zvezde, zato što da se to dešavali kod Partizana u onoj seriji uspeha. Pa onda odjednom kad nema, onda neki odustanu. Tako i ove godine, ovih godina. Zvezda igrala Euroligu, pa onda kad nema, tako vrlo, vrlo lako reaguješ. Ovde Partizanovi navijači su htjeli da pokažu kolika je podrška klubu i zaista ima mnogo smisla. Tako da ne bih poredio jer su drugačiji momentum i za jedne i za druge,
ali u pravu si, ima uvek onih navijača koji su tu zato što je lepo i dobro, a kad ne ide, nema ih. Nikad nisam razumeo to, ili navijaš i ne navijaš za neki klub, to je prosto tako. I kažem, nadam se da će jedni i drugi ostvariti neke svoje ciljeve što se prodaje karata tiče i uopšte svog tog nekog marketinga koji se okriće oko kluba. Sigurno da je lakše među 20.000 navijača to ostvariti, doduše jesu skuplji zakupi sale i svega i tu treba imati, ali sigurno da postoji računica koja je bolja nego kada ima manje gledalaca. Dobro, pritom je Zvezda povratnik u arenu, nije Zvezda novo arena, Zvezda igrala u areni, tako da nije to, nije to nešto što sad je ne znam tu je šta. Samo, tu je samo pitanje ko gde trenir. Da, ali znamo da je mala arena. Pa ne mogu jedni i drugi. Onda, mislim, ako su jedni i drugi tamo... Jedni mogu tamo, jedni pa mogu vam. Zjapi Pionir bez veze sad, onda ni to nema smisla. Tako da, vidjet ćemo kako će isplanirati, ali slažem se da bi da bi pune arene još donele dodatno taj neki rating koji mislim da su i Partizan i Zvezda postigli u ovoj sezoni i u prethodnim sezonama. Dobro, toliko što se tiče Partizana i Zvezde, zaista od narednog podcasta pa sve do kraja ove sezone podcasta i sezone košarkaške ćemo naravno najviše pričati o Partizanu i Zvezdi i o NBA ligi, tako da eto, sada možemo malo da se više posvetimo ovim ligama poput Francuske, Italije i Španije, gde su se večera sigrali mečevi. Kuzma Monako je dobio Burg 96-79, kada smo već toliko pričali danas o Monaku, da kažemo da sad ću pogledati da li je James igrao, ali čini mi se da u onoj prvoj utakmici je igrao jako malo, James igrao i bio je u startnoj petorci, a imao je Kuzma 20 minuta, dao 12 poena, šutirao 4 od 9 iz igre, stalno pričamo o tom Jamesu, pa je red da ga pomenemo i sada. Inače, ovaj dečko koji igra za Burg, James Palmer, je momak koji je možda potencijalno interesantan nekim ozbiljnim timovima, s obzirom na to da je reč o relativno mladom igraču za američki standard. Ja mislim da je njegova prva ili druga sezona u Evropi i da ima 24-25 godina, eventualno koju godinu više, a svojevremeno je igrao u filijali Clippersa, igraju u Poljskoj, u timu čije ne znam ime da izgovorim, tako da ovaj Palmer bi mogao da bude zanimljiv naredne godine i nekim NBA timu, nekim evroligaškim timovima, možda Eurocup timovima. Armani Sasari, 38 minut, 75-70, Kuzma, za timove proput Armanija, Panathinaikosa i ostalih, koji se nisu toliko dobro pokazali u Euroligi, koliko je satisfakcija da izdominiraš u domaćem prvenstvu? Da, pa jeste, mora nešto. Pa na Panathinaikos ne znam da li će iskoristiti ovo što se desilo Olimpijakosu i načinu koji su izgubili titulu, zato što jednostavno mislim da nemaju čime. Kvalite, da nemaju čime da pariraju. U svakom slučaju, znate da Italijani onako vole da igraju prilično dugo, kao i Francuzi, tako da će njihove serije, odnosno sezone, potrajati. Što se tiče Španije, Barcelona je pobedila Valenciju 84-74. I u ovom četvrtfinalu su dobro počeli. Mirotić je šutirao trojke, kako danas, Kuzma? 6 od 8. 7 od 10. Dobar, tu si. Ajde, vidio si, poslati je Žika Žikanović. Da, dobro, Barcelona je očigledno uspela da se oporavi takođe nakon onih njihovih šokova koji su već postali tradicionalni kada je reč o polufinalu. Posle tradicionalnih šokova. Da, Euroligije. Tako da, eto, to je to što se tiče ovih... Liga koji su se igrale večeras, da kažemo da su sutra na programu mečevi Bologna-Asvel. Bologna je napravio iznenađenje u onom meču od pre 2-3 dana kada su dobili Asvel. Virtus igra protiv Tortone, Juventud igra protiv Baskonije. Rekli smo da je Juventud u onoj našoj nagradnoj igri i da pritom je napravio break i vodi 1-0. U Turskoj ligi Galatasaray igra protiv Turk Telekoma. Kuzma, Galatasaray sa tvojim Raselom i sa trenerom Zvezdanom Mitrovićem. Da, blago njemu, usrećio se. Reci kako su im se putili. Ima da kaže onaj James bio majstor. Da. Izgubili su prvu utakmicu, koliko sam ispratio. Galatasaray, Turk Telekom, pa da. Šta je, Turk Telekom je dobio? Dobio, da. Da, dobio, pa kako nije dobio Turk Telekom, mislim da ih je nešto i razvalio. Da, pa kažem, izgubili su prvu, ali tu se pojavio taj neki centar, kao interesantan je Zvezdi, znaš, sad tu ide po gde, u Galatasaraju, Turk Telekom. Ja, onako, Bucko koji razbija. Tyreek Jones? Pa možda. On je što je udarao šamar tokom sezone. Je li taj? Pa nemoj da je taj, ljubim te. Pa ne znam, ja kažem ti šta je zašto. Tek ne znam da se kontroliš. Pa vrlo verovatno, da, tako igra. Ali razbija. Fizički. Pa si ga video? Ne. Fizički razbija. Fizički zakucavanje kakva nikada nisi video od centra. To.
i bacanja 3 od 19. Pa dobro, neće čovjek šutirati. Neće da igra kad se lomi rezultat. Da, Tarika Johnson sam prenosio prošle godine u Izraelu, ako se ne varam, ne znam u kom klubu, proveriću. I sutra se igra Bursa, Karšijaka, navijamo naravno za Olimpijevića, ali definitivno ova sezona Kuzma Burse neuporediva sa onom prošlom, kada su igli polufinale Eurokupa, kada su bili sjajni u domaćem prvenstvu, kada su ispali na jednu utakmicu od Fenera. Ove sezone tim koji je zadržao neke igrače, doveo dostojno pojačanja nekim pozicijama gde su pojedinci otišli, međutim nekako eto, kao i Bursa, kao i CDVita Olimpija, dakle Bursa ove sezone ni nalik onom timu kada su bili hit prethodne sezone. Da, eto, to se dešava, ne promeni se mnogo, ali se neke stvari zarotiraju, dobiješ drugačiju koncepciju ekipe, drugačije ratnike u krajnjem slučaju, koliko je taj Holland značio, koliko je Edward Edwardson značio ovoj Bursi, a onda kad se nešto promeni, sve ode nizbrdo. Znate ko je Edward Edwardson? Kuzmić uvijek Edward Edwardson biti Andrew Andrews. Inače, Bursa je ove sezone zaista imala, ja opet moram da se vratim na to, imala je zaista čudno suđenje u Evrokupu. Gubili su na neverovatne načine utakmice gde nisu zaista imali ni sreće. U turskom prvenstvu jednostavno sve se okrenulo nekako protiv njih i čak i ovaj prvi meč protiv Karšijake koji su izgubili u produžetku, imali su apsolutno šanse da naprave break i da tako dobiju priliku da završe seriju kod kuće, ali eto, ove sezone jednostavno ne ide. Nema mnogo logike u nekim završnicama utakmice šta se dešavalo, ali eto, šta da se radi, navijamo za Bursu zbog Olimpijevića. I to je, Kuzma, otprilike to što se tiče ovih liga. Mi ćemo sada lagano da pređemo na NBA. Miksa, ti možeš za neki minut da pređeš ovde, a mi, Kuzma, umeđu vremenu možemo da izvučemo još jednog Zlatiborca. Zlatiborac. Da, to je drugi Zlatiborac. Drugi Zlatiborac. Čekaj, ja promešam dobro ovih 1800 imena. Znači kako smo se lepo rasporedili, ja ovde izmišljam polove i pitanja iz glave, a ti tu samo vadiš. Ti sledeći put seckaš. Evo ga. Ja seckam. Ja, oj, gotovo, nadrljao sam. Kuzmanović? Da. Au, kakve su ovo nameštanje. Aleksandar Kuzmanović, Aco, javi se i kaži da si iz Bosne, ali, ko bogate moj. Ali javi se Kuzmi na mobilni, pošto ste familija, pa mu ti samo pošalji poruku, hvala. Aleksandar, čoveče. Pa čekaj, si vidio danas? Koliko bi, nije valjda bio jedan Kuzmanović da si ga izvuka? Jedan, da. Pa ja mislim da... Kako miš jedan, pa svi su po jedan. Ne, u listi od njih 160 je bilo samo jedno prezime Kuzmanović. Ma da. Da mi sada mislio da ih ima više. Aleksandar, koji se nazva ime Vlada. Aleksandar Kuzmanoviću, da. Zvani Vladimir. Eto, Kuzmanović ide na Zlatibor. Baš isto Hotmail kao i ja. A kakve su šanse da Spasovski da se izvuče? Nema ni jedan, gleda pa, normalno. Zvao sam sve da glasio, ali ništa. Dobro, Kuzma, vidi koliko nam fali još subova do 22.000. Ma mnogo, niko se ne tangira. Pa ne, ovo nikoga ne zanima, ovo što mi ovde radimo, što mi hoćemo jubileje. 49, ostalo. Stoji već. Ma nema moguće da stoji. Već 3 minute. 41 mora da je. 49. I dalje? Ma zezaš, pokaži mi, ne vrvi. Ma to taj tvoj telefon. Pa mu bi je za dinar, ali radi. Stigao nam je i Miksamen, krećemo, hvala nam još malo više od 100 lajkova za ove free betove, dakle imamo da izvučemo kasnije u završnici jedan knežak, tri free beta i jedan knežak za četvora. Kuzmo majstore. Da. Ono što si malo prekao, kao da časti, nek časti ovaj Kuzma. Dakle, da. Čekamo Kuzmu ovde po vaučeru. Deki Tomović koji je malo pre rekao... Viš koliko za... ličimo? Deki Tomović je rekao malo pre za radita Kuzmi rođak sa sela, evo sad kaže opet Kuzmi rođak sa sela. Da, samo ovo je ovo ista familija. Ovo je da, baš, ovo je da. Malo dalje. Krv. Gde si, Miksa, šta ima, kako si ti? Evo, brat, dobar. Vidi kadar, a? Izbacili smo Kuzmu gotovo. Ma šta će, Kuzmanović, ovi su dobri nagrade i ne mora više. A tu mu je prezime, ne da ga prekrijemo gavezom. Evo ovako. Reci ti, Miksa, šta ima, kako spavaš, kako radiš, znam da uskoro ideš na odmor. Brate, eto, nema tako? Spavanja. Nema spavanja, trenira se. Zezanje. To stignu. Boga mi, malo je manje NBA sada, kada je Denver dobio 4-0, yes, pa onda možemo da odmoramo bar jedno večer. Da ti kažem da sam navio jako da Miami reši ovo u poslednji. I zbog... mislio sam nema šanse, pa prvo što sam, mislim, i da, želim da Denver igra s Miami.
drugo da bi se završilo što pre i znaš, danas bi već bila druga priča, bilo bi ono priprema, najava za finala umesto toga. Mislim, kakav finiš ove prethodne tekme i šta su sve stigli i kako su došli do poena prednosti na 3 sekunde do kraja i eto, malo spavanje u odbrani. Šta se dešava tu, Mikse? Ima nekog logičnog objašnjenja kako Miami bude toliko dominantan 3-0? Inače, ono što je zajedničko i našem regionu i celom svetu, pa i Americi, to je to kao Matsula više nije trener. Pa seća se da su kao povukli ono kao Udoka na početku sezone, što je otkaz, to je uticalno tim. Boston može da uzme titulu i da gledaj, opustane vratno, mislim. Jeste, oni su pretalentovani, mi smo to i rekli, mi smo očekivali da će biti napeto i da će biti 7 tekmi i rekli smo, prognozirali smo da će Boston da prođe dalje. Kad je krenulo 0-3, nije delovalo dobro, ali ceo playoff Boston imate uspone i padove i nekad jednostavno iskoleriju. Mislim, ova prva tekma koju su oni dobili, oni su dali 9 trojki u prvoj četvrtini. Mislim, i to nije išlo u prve 3 utakmice. U drugoj su isto, kada daju dobro veliki broj trojki i kada ulaze unutra u reket i daju za 2 poena. To je nešto isto što nisu radili. Znaš, oni su samo prangijali za 3, nisu pogađali, ali kad krenu unutra imaju ko može da ide na prodor. Kada igraju nesebično, izbacuju dodavanje, da to budu otvoreni šutevi za 3. Može. E sad, ono što smo mi rekli takođe kad je Miami vodio 3-0, jeste da je Miami mentalno jaka ekipa. Miami uspeo nekako mentalno se vrati u ovoj poslednjoj utakmici. Gubili su 10 na 6 minuta do kraja. I vratili su se i okrenuli su i poveli su. Znači, tačno se vidio taj pad Bostona. I iskreno nemam pojma kako se ono desilo. Struz je malo zaspao, lopta se odbila. Kako se odbila? White je na letu. Pa savršeno. Tako, ajde malo da pohvalimo White, ne samo zbog tog poteza, nego jednostavno akcent je uvijek bio Tatum, Smart, Jalen Brown, dakle, dečko koji igra svoju igru. A to šeste, izvini, taj... To je šta, da, peta. To je šeste Derek White, ono što je dao u poslednjoj sekundi. Što je vratio u koš. Tako je, da, i što je bilo baš ono u poslednjoj desetinki izbacio. Da, 0-1 pre kraja je izbacio. I neko me je pritom pitao prošli put za Brogdona i za Lajta, svaka čast. Neko Brogdona je igra, Langa. Da. Brogdona igra već dve tekme, ali... Ispade, no, a, zato što, a možda je bolje što Brogdona igra, jer dok je on igrao nije baš bilo najbolje. Da. Pritom je on vukao neku povredu, sada Lajt je malo rasterećeniji. Dobro šutira, imao je jednu tekmu 6 trojki da je dao i Smart je vezu 2 tekme sa 20 poena prvi put u njegovoj karijeri u play-offu, tako da neki igrači drugi dolaze do izdraže i lepo rotiraju Horforda i Williamsa, pritom i Grant Williams ulazi iz klupe, on nije uopšte minutažu u prvim utakmicama, a pričali smo o njemu kao potencijalno nekom igraču koji može da napravi neku razliku. On je dobar defanzivni igrač i pa ajde da kažemo da se ne plaši ničega, pritom ajde da kažemo i ovo, da Butler ne igra baš na vrhunskom nivou od tih prvih utakmica. I on je sam to rekao i bukvalno je u slačionici njegova priča bila, rekao sam svojim saigračima, zamislite ovu utakmicu da sam ja bio na nivou. Jer u jednom trenutku su oni i Adebayo imali, ja mislim, 8 od 33 šut. Njih dvojica zajedno. Bilo je to negde na kraj treće ili početak četvrte. Da. I pritom Jim je sve ostale poene dao u finišu, slobodno bacanje, ok, bio je agresivan, mislim da je imao jedan ulaz ili dva, ali definitivno fale da oni Adebayo malo krenu da igraju bolje, jer eto, Brown nije postao do poslednje utakmice, pa je tu dao neke poene, Tatum se probudio kada je bilo potrebno, ali ako govorimo o talentu, postane talentovanije. Sad večeras ja očekujem krvi nož, da, i opet možda manji broj poena kao što je bilo u poslednjoj, da bude onako malo jače odbrane i da tu nekde oko 200 ukupno. Možemo da stavimo pol, šta vi mislite ko prolazi u finale protiv Denvera, dakle bukvalno ko prolazi u finale protiv Denvera, Boston ili Miami, da vidimo kome će sada ljudi dati šansu. Mi smo zaista rekli da Boston 0-3 ima ovaj šansu, niko nam nije verovao, ali evo sada je došlo do toga. Pa male su bile, iskreno. Šta ti vidiš, Mikse, sada? Ko je tebi? Pa sad nemam pojma. Znaš šta, ajde, pokušam da se stavim u njihovu kožu. Jer gledaj, ti da si Boston i da si gubio 0-3 i da si dobio 3 za redom, ti sad ne sumnješ da će da ideš dalje. Pronašao si rešenja i ofanzivno i defanzivno, igraš kod kuće i već si rešio jednu utakmicu broj 7 protiv Filadelfije i tu je Tatum eksplodirao sa 51 poenom. Sada ova utakmica za Miami, to je meni pitanje. Kako će oni u svojoj glavi, jer pa dobro, oni su ta underdog ekipa, ekipa koja nikad nije favorit. Kako će oni u svojoj glavi da premoste da su vodili 3-0, da su imali 3 meč lopte i da nisu dobili ni jednu. Dve kod kuće. I sad idu na gostujući teren u prepuni TD Garden, gde svako mora da odigra vrhunski. Znači, počeši od startera preko ovih momaka koji dolaze s klupe. Vincent nije igrao prošlu utakmicu, da, on će igrati. Da, i pitanje je ovde, ali vidim da je svi informacije. Ja da sam Vincent, znači šta god treba,
Da, protiv bolova i na teren, mislim. Da, pritom on treba da potpiše ugovor posle ovoga, tako da mislim da je dokazao ove sezone da služi mnogo više para od ovoga što dobije sada nekih. Mislim da odigrao je vrh, ali bez njega oni nemaju nekoga ko može da kreira iz driblinga svoj šut. Da, da, Lauri je potpuno drugačija priča. Ugasio se Lauri nekako u ovoj finalu istoka. To me zanima samo šta će tu da bude. Dajem nekako prednost Bostonu. Mislim, samo zbog tog talenta i ovog što su radili. Već istorijski ovo stiče do 3-3 od 0-3, ali voleo bih Miami. Mislim da je ovo, doduše taj faktor Butlera smo videli kakav je, ali nismo ga videli ni u jednoj seriji do sada da je biti ili ne biti. Dakle, znamo kako je bilo i protiv Milwaukee i protiv New Yorka dominantno, dakle nije bilo sada ovo sve ili ništa. No. Ja da čekam da je Butlera u tim situacijama, zato što ga u prošlosti pamtim da kada je bilo tako da nije baš bilo najbolje, govorimo sada ovo, znači jednostavno Nema popravnog. Mada sve poštovanje za ono što je uradio u finišu, kako, jer ga šut baš nije išao, ali je bio agresivan, pokupio onaj Robinsonov promašaj, dao dva, i posle toga je imao 4 bacanja, pa imao i ovo za 3 poena, iznudio Horfordu faul, malo naivan faul od jednog iskusnog igrača, Lajde, i on je tu pogodio sva 3 da ekipa povede. Mislim, šta više možeš da očekuješ od svoje superzvezde nego da tako od minus završi. 10, pa tako je. Evo, ti si igrao i znaš, zamisli da imaš najboljeg igrača u svojoj ekipi, da ne može da pogodi ništa, ali da je agresivan, da iznudi faul i da je na kraju pogodi u posljednjih par minuta 7 slobodnih bacanja. Da. I samo treba da se odbraniš. Pitaju ko je za miksetom, ko je administrator. Imamo auto miksetu, ko što ima autopilot, dakle tamo miksa ostavi ovaj program i on se sam menja. Tako da, vidite da je miksa tu. Dajte da se promeni kada, da se vidi da nije samo da ostavi. Evo, Kuzma, se kad si već tu, reci mi, stvarno šta očekuješ? Evo, da li menjam? Da ne pogledam. Reci mi, šta očekuješ ti stvarno od ovog meča? Ti znaš da ja ne volim one... što je uradio Butler. Pa prvo su oni. Pa Butler. E pa do. Ne voliš njih dvojica. Ne volim uopšte kada se to radi, zato što se desi ovo što se desi, ne postoji od tog momenta. I to ne valja. I kažem, da, svako ko je to uradio, nastupimo je ovo loše. Uvijek je nešto bilo loše. Slažem se da ovo idu sada u jednu potpuno neverovatnu završnicu iz prostog razloga što mogu da reše kod kuće, ali... I ovi mogu da budu stegnuti zato što i oni moraju da pobede. Dakle, sedma utakmica, ne mogu da kažem da bi dao prednost veliku Bostonu, jer ovi mogu da odigraju na potpuno ludilo i što kažeš, ovi što se bori za ugovor i ovi što ima još što je povređen. Kovele, sad je ovo korak koji, mislim da je jednima i drugima, mislim da je Miami u više ovo finale bitnije nego onako, tako mogu da kažem. Ovo bi im bio... fenomenalna stvar. I prošle godine ih je Boston dobio 4-3, znači ovo bi bila fenomenalna stvar i onda bi se vjerojatno izduvali i ova serija je mnogo zahtevnija nego serija na... I onda prosto Denver ima sve šanse da odmornije uđe, da lakše uđe u utakmicu sa manje stresa. Opet to ništa ne garantuje. Ali ova utakmica mi ne deluje baš da će da bude da toliko ide u korist sad u najavi, u korist Bostona. Vidjet ćemo naravno kako će otvoriti i sve to i koliko će biti u nekom svom elementu, ali divno je što gledamo dobru seriju, neizvesnu seriju i ako je vreme da se promeni ta neka istorija i da se zabeleži prvi put neki povratak, što da ne. Moji argumenti zašto mislim da Boston prolazi su, dakle, prvo što imaju domaći teren, drugo što su u seriji od 3 vezane pobede. A treće što si rekao. Tako je. A i tradicija. Ne, prvo što sam rekao. A i tradicija, isto 4-3 su već dobili jedno Miami, tako da, eto. Miami zakazao led za Denver, baš su uvereni da prolaze, kaže Crni Grobar. Crni Grobar koji je tu sa nama od neke polovine podcasta, ako sam dobro primetio. Pazi, pritom ako pođe Boston, oni imaju prednost domaćeg parketa, odnosno na Denver zbog bolje skora, bez obzira što nisu bili prvi. Kuzma, si čuo nekada u karijeri da je neko šutirao od trojke 0 od 8, a bacanja 15 od 15? Na istoj utakmici. Ne, 15 od 15, da, prosto nevjerovatno. Jason Tatum je to uradio i sada imamo taj duel Tatum-Butler, u smislu da su to zaista super starovi koji sada moraju jednostavno da dodaju gas. Ali vidiš u kom pravcu može dode. On može dode, znači u tom tolikom minusu, jer to je ipak nevjerovatan minus. Ali pritom ekipa dobila što je meni, znaš, na njegovih 0-8. Pa imao je i ono, sedi se protiv File, jedan od 14 iz igre do četvrte četvrtine. I onda bacanje, toga pokrene i posle pljusne dve trojke i eto ga burazi na 14. Znaš šta, kada si tako nesigurno za 3, valjda si nesigurno pri šutu i sa penala. Nekako taj kontrast 15 od 15, 0-8. Penal je zaista mehanik. Treba bude rutina. Oni ih sigurno izbacuju milion puta, dakle ne propuštaju ti dobri šutir, ne propuštaju ništa slučaju. A ovde, znaš, malo i balans, malo ovo, malo ono, malo želja, malo
utisku, malo i umor. Nevjerovatno je, da. Igrao ni jake minute. Tako je. Mislim, ove zvezde najveće. Tako da, vidjet ćemo. Zato kažem, može bude ovako, može bude onako, ali vrlo je bitno da, da gledamo neizvesnu seriju i da, da ovaj... da je dosta otvorena utakmica bez obzira što su sada u Bostonu i bez obzira što je logično da nekako to gravitira i da budu, ne bi mi iznenadilo da se ovi sad vrate i da naprave još jedno čudo, jer koliko bi bilo čudo da je 4-3, toliko bi bilo čudo da se ovi vrate. Da, je, u svom slučaju će biti ispisana istorija večer. Pa da. Tako da, evo, ja, žalite se ovde da idu reklame u live-u, ljudi, šta vam kažemo, to nije do nas, tu ne možemo ništa, meni. Tu ne možemo ništa. Reklame, ovaj, sam ne znaš da li pozoriš ljudi da gledaju, zato što je to kao onda monetizacija veća ili da gase, pa gasite, šta vam kažem, pa ovaj, pa ćemo vidjeti. Miksa, ti, konkretno tog duela Tatum-Butler, ja zaista očekujem da obojica budu na najviše mogućem nivou, zato što cijela ekipa gleda u njih, ali kom bi dao prednost sada konkretno u, u, u njihovom međusobnom obračunu? Ja moram malo, to je sad naravno, možda više cenim Butlera u ovom play-offu, šta je on sve uradio. Mislim da Tatum ima veću podršku od igrača, mislim da je talent od Bostona veći, da nije nužno, da smo rekli par tekmi gde je on igrao loše, a oni pobedili. Jer imaju talent okolo. Zamisli da Smart 20, da 20 Brown, još neko doprinese tu, na primjer White, znao je da, da uradi timski, nekako mogu više. A šta će Miami da uradi? Ako Vincent, na primjer, ne igra večeras, oni ostaju na Martinu, na Debaju i mora Butler. I jednostavno, oni ponekad daju njemu loptu i svi se sklone. Da. I budu u fazonu, ajde Borazeru, sada ti. Ti, na primjer, napravi penetraciju, nek te udvoje, pa ti izbaci loptu da neko im otvorene šut. Ili ti idi do kraja, iznudi faul, ti šutiraj bacanja. Ti čuvaj Tatuma, jer Tatum ne čuva njega na drugoj strani, nego Tatum odmara u odbrani dok White čuva Butlera. Tako da ono, od tolikog silnog pritiska, ili će pukne, ili će da iskida. E pa ja se nadam da će da iskida, jer pale na malo ti momenti da, da se pojavi opet neki Jeste. Baja koji može da igra i odbranu i napad i da igra na visokom nivou i da odvede ekipu sa osmog mesta u veliko finale. Da. I ne pamtim kad je Miami pa, bio. Je bilo, pa da. Kuzma, ti s penetracijom, kako stojiš? Isključivo. To je moja miljena reč. Miksa, još jedno poslednje pitanje u vezi ove serije. Je to taj faktor trenera, video si kako se Spoelstra ponašao na konferenciji za novinare, koliko je bio, što kažu, fired up, nekako čovjek koji je bio toliko put u ovoj situaciji, Macula, kome je sezona prva i to kakva je prosto neverovatna, 34 godine ima momak, Spoelstra koji ima 52 godine, ima titule, ima finala, ima sve. I da li misliš da to može da bude možda ključni faktor da, da trenerski sada no, napravi nešto što će biti... Pa gledaj, respekt sa Vlamoculu koji je napravio već neke adjustmente. Ok, možda je bio primoran jer se Brogdon povredio, ali sve što je promenio urodilo je plodom. Vezali su tri pobede. Sada stvarno sumnjam, trebalo je u nekim situacijama. On i dalje imao u situacijama, evo, poslednji šut za Markusa Smarta. Koji put u odlučujući tekmi da posljednji šut za opstanak ima Marcus Smart. Nisam siguran da je, ovo je bilo okej, okay, promašio i naletao je lik, trus je spavao, iza leđa mu je letao čovek i dao koš. Nisam siguran koliko je to trenerski bilo zapisano, savršeno napravljeno, iskreno. Da. Mislim da je samo jednostavno sreća bila na njihovoj strani, naravno umeće, jedan igrač koji spava i drugi koji ima savršen tajming da mu utrči iza leđa i da izbaci loptu u savršeno vreme. Spoelstra je super trener, ono što je on rekao, mislim, šta možeš da očekuješ više, uradili su sve što je bilo potrebno. Stigli su, ono što mene raduje za Miami, što mislim da, da će učiniti ovu tekmu dobro, oni su gubili 10 razlike, bukvalno 3,5 minuta pre kraja. I tu je Boston pao. E, zato smatram da Macula nije odradio dobar posao. Ne može za, za koliko 2,5 minuta da te okrenu, a ne šutiraju dobro za 3. Imali su dve otvorene trojke Robinson koje je promašio, dve otvorene. Znači na prodor, na bacanja i na odbranu su te stigli. Nisi dao ništa u napadu, nisi znao da postaviš bolje napad, da zatražiš time out, da se desi nešto. Ovo na kraju je bila, mislim, i sreća. Ja ne volim to sreće u sportu, mislim da, da, da je skill uvek pobeđuje tu sreću, ali znaš, nekad postoji neka sreća, mislim, da se odbije Jasne. Baš onako i da padne baš na levu stranu. Ali zaslužili su u smislu da su dobili zaista četvrtu i petu utakmicu lako. Dakle, dobili su ubedljivo i znaš, da. Mislim da su igrački zaslužili da se serija prodaje. Ma i vodili su ovu tekmu celu. Miami je prvi poveo na kraju tamo utakmice. Tako, tako da on, ne znam, ja verujem da je Spoelstra mnogo bolji trener, mislim da, da je postavio bolje taktike, mislim da radi sa slabijom grupom, zato ga i više cenim u ovome što radi. Mislim da ima ali... mnogo češće ima poređene igrače, da mora mnogo više da, da, da rotira i svašta da radi, da izmišlja toplu vodu, tako da što se mene tiče, neće mi iznenaditi ako Miami dobije, ali mislim da će Boston proći i volio bih zbog Nikole Jović je zaista da bude u finalu, iako nije neko ko dobija ovde minutažu, ali u prvoj sezoni, momak koji je dalje tinejdžer,
da igra veliko finale, to protiv Nikole Jokića. Ovaj, ja mislim onako navijački, zaista sam uz Miami. I dve stvari samo za kraj. Prva, da ja mislim da će Al Horford odigrati jako dobro, zato što je on jednostavno nekako neka sigurnost njega kad gledam. Ovaj, znam šta donosi timu i na terenu i energijom, tako da mislim da će on biti bitan faktor, posebno zato što je ima onu fantastičnu blokadu protiv Adebaja, koja je možda i prelomila neke stvari, ali je... Koliko je mogao da uprska odgleda, s onim faulom. Jeste, jeste, da. Imao što je pružao ruku uopšte. Jeste. A Miks, evo tebe da pitan za kraj. Nick Nurse je postao novi trener Fila, javljao ovde Crni Grobar i svi. Meni je drago zbog toga što je on bio u svim pričama. Svaki tim koji nema trener, Nick Nurse obavljen intervju. A to je kad si dobar trener. Završena ta priča. A pazi, taj čovjek je obeležio, da kažem, i moju tvoju komentatorsku NBA karijeru, zato što smo onu sezonu pratili kada je bio, komentarisali kada je bio u Toronto. E, on je dobar trener i pričali smo da je možda malo čudno što je dobio otkaz, ali on ide u neki rebuild, ide u nekom novom smeru i znamo da je danas u biznisu u Americi, ne samo u NBA, u svim njihovim ligama, onako gleda se malo da se osveži, pronađu neki novi ljudi, da funkcionišu sa nekim novim igračima i jednostavno to je tako, mora da prihvatiš. Nije era kao nekada da igrači igraju u jednoj franšizi, da je jedan trener tu 10, 15, 20 godina, danas je sve to 3 do 5 i Bozi. Ideš ovamo, ideš onamo. Tako da mislim da će super stvar da napravi sa Filom ako oni ostave roster sličan ovom koji je sada, jer sada već postoje neka šuškanja da ovi razmaženi Harden ima neku svoju filozofiju da treba da ide, koliko para treba da dobije Harden i to. Digli ruke. Dakle, Harden je neko, treba 200 miliona za 4 godine, ali Harden je neko ko više nikome ne uzima ozbiljno. Znaš, ja mislim da njega ako dovedeš da ti to garancija da nećeš osvojiti titulu. Jednostavno, meni tako deluje u kakvu god ekipu da dođe. Ako treba da vodi ekipu, ne može da vodi do kraja. Ako dođe u ekipu gde treba da bude treći ili četvrti igrač, to jednostavno nije on. Tako da kažem, ja koliko god Harden uneo neke nove stvari, oborio neke rekorde, možda ga i zadovoljstvo gledati kada je u seriji, ipak ja ne bih volio Hardena u svom timu, a kamoli da mu dam 200 milja, ba to, znači prebio i ono, doveo Mike'a Jamesa bukvalno da divlja i bar znaš da će biti interesantno, već delo je kao da se smorio. Miksa, hvala ti puno na ovom mogu da ga zamolim samo? Ne, mi kada se neko zamoli, tu smo odsvič. Ne. E, zato što ste stvarno, brate, kraljevi, što se tiče imam jedan Budi Human, ako možemo da promo. Šalimo se možda sve, ovo je, ali ovaj, kako nemamo mi te Budi Human, obično mi imamo te Budi Human. Mi smo bacili danas Budi Human na story. Taj. Ne verujem da je taj, ništa mi nisi poslao. Ako možeš, ovo je inače cimerka moje lepše polovine i operisana je na Kubi, 8 sati je trajala operacija, ima tumor na mozgu i eto, ako možete da donirate 1-492-30-30, čisto da pokušamo da pomognemo malo, eto, mi u posljednjih nekoliko dana skupljamo to, pa... Je li nešto baš urgentno da ljudi odmah odreaguju? Pa, znaš kako, prošla je ta operacija, bilo je ono priče da li će joj odstraniti i oko, ipak nisu, pa sad, znaš ono, situacija je teška, novca treba mnogo, pa... Pošalje nam ovo da ubacimo, pošto smo danas ubacili, ali mi, šta je sad problem, što problem, nije problem, mi ubacujemo to redovno, nego je ta humanitarna utakmica za Mihajla, o kojoj ćemo sad nešto reći, pa smo se opredelili za njega kada smo prebacili, ali apsolutno da, ovo ćemo podeliti i na storiju, tako da... Da, još jednom za Jovanu i posebno kada je ovako i povezano sa nekim, to je onda ima posebnu emociju, tako da 1-4-9-2 na 30-30, vidite i sve ove račune. I kažem, učestvujte, eto, možete da pomognete i tako. Mikse, tebi hvala puno. Hvala vama, brate. Ovde top javlja da šalju već poruke. Poslaćemo i mi. Hvala legende. A Miksa, mi smo napravili deal, el' tako? Mi bi mogli u četvrtak da pogledamo ovo prvo muški. Kuzma, ove tako neće sigurno. Spavali u sredu, dobro. Ugasili mi slušali. U četvrtak evo ja najavljam sada pod krivičnom, pravnom i svakom drugom odgovornosti. Ja odmah idem da zaštitim autorska prava. Od 9 trajemo do minimum 5. Do 1. Pa samo vidite, to će morati da se menjaju sinom. Dakle, imamo 9 redovan podcast i posle imamo Jokića i prvi meč finala. Ja ću ovde sedim i kome izbaci svakom u čas ove stolice, neće valjda da gasi stream, tako da ćemo vidjeti. Znaš onaj vic, sede igrač Filadelfije, ali Filadelfiju prešao ovaj trener. Dobro, da čujemo ovaj vic izmišljen. Sede izmišljen u bolnici i kaže mu da pozove sestru. Ti kada da izmišljen sad? Nurse, please call the nurse. Ne, to je taj Kuzma koji meni je smešan, šta da radim. Što kaže, jedan moj drugar, dovolj je, samo nije smešan.
Ali odličan, izmišljen. Jeste. Inače, Nars kaže ovde KG Soul 85, da je Nars valjda trenirao London Towers i Manchester Giants. Ja se sećam da sam gledao uživo. Sećam se ja kad smo igrali protiv njih. Je li tako? On je bio, čak ne prvi. I tad smo se smijali prezimen. Ne prvi pomoćni trener reprezentacije Velike Britanije. Hvala, Miksu, što si ugasio, smrzu smo se. 2012. godine na olimpijskim igrama je bio, dakle, u stručnom štabu Velike Britanije, ali kažem, ne čak ni kao prvi asistent, nego kao možda neki drugi ili treći. I svakom u čast. Svoje titulu sa Torontom, bio u toj ekipi i imao dobre sezone, zaista oporete kada su sa Kavajem osvojili titulu i evo sada dobio priliku u Filadelfiji. Kažem, još jednom znam da je pregovarao sa svim mogućim timovima sa kojima moglo da se pregovara. Nurs, taj u opciji. Nurs bio na intervju. Nurs, ovo, ono, čekajte ljudi, ajde, barem je ta priča završena. Kuzma, da te pitam, tvoj prijatelj, nadam se naš u jednom trenutku gost, Igor Kokoškov je takođe pronašao angažman, radit ću u Atlanti kao pomoćnik. Da, ponovo sa Quinn Snyderom, da, sa Quinn Snyderom. Može se reći očekivan, on tamo ipak ima neko ime da možda očekuje da ga bivši treneri pozovu ponovo. Da, ne samo to, nego da, i ljudi s kojima je mnogo dobro sarađivao, tako da je to čovek koji mu je otvorio vrata Amerike, on ga je prvi prepoznao i sa Misurija su prelazili zajedno. I da, godimo, da, na Misuriju su već radili. Tako da verujem da nije razlog onaj, pošto to tamo jako teško funkcioniše kao mi smo ortaci, nego jednostavno ima poverenje u to što Igor radi i mislim da je se postavio kao takav već dugi niz godina. Šteta što ona epizoda u Feniksu nije uparila, mada bilo je priča da i on bio u opticaju za Toronto i da je Rajaković bio u opticaju za Toronto. Jeste, da, nadam se da će Darko dobiti vidjet ćemo šta će biti, ali ovo je još opet jedna novo iskustvo u novom timu, pa vidjet ćemo. Dobro, ljudi, ajde sada da samo još i završimo priču s ovim silnim nagradnim igrama. Dakle, Kuzma, hoćemo da izvučemo trećeg Kuzmanovića. Treći Kuzmanovića. Da, treći s familije. Sad Miksa ovde da samo napravi ovaj cover. A sad moraju promeniti. Dobro, evo ja otvaram. Đurović 312 gmail.com. Nikad bolje ovaj. Gde sam otišao? Čekaj bre. Evo ga, Đurović D. 312 gmail.com, da se vidi ovo Đurović. Ja stano puštam pogrešno. Pa da, ti samo kada Kuzmanović izlače, onda kad njih Đurović. Je onda sve čisto. Žao mi je što je izlašao Kuzmanović, a drago mi je zbog Aleksandra. Se nadam da, neko mi delo da će da Aleksandra da povede Vladimira kao na porodicu Kuzmanović. No. Nadam se da neće. Da. Kuzma, imamo još jedan knežak i tri free bet. Jedan knežak za 4-8. Jedan knežak za 4-8. Daj neko teško pitanje. Ti neki neko šarkaški jedan knežakovski. Ajde dok ja smislim neko šarkaški. Ajde dok ti smisliš. Da slikam prvo da pošaljem našim prijateljima iz Galens. A mi možemo da pokušamo da dođemo do 500 lajka, fali nam još, ali ćemo zbog vremenskih neprilika morati da završamo uskoro, tako da ćemo da ispucamo sva tri free beta. Ako se neko od vas seti, možda nekog slobodno mi šaljite ovde, ako neko ima neko interesantno poput onog malo pre što se tiče Rastka Cvetkovića. Kuzma, dok smišlja ovaj neko šarkaški, hoćeš neko šarkaški za free bet ili za knežak? Za knežak. Dobro, onda ja moram da ispucam tri u glavu. Ajde. Što se tiče... Ajde, puci. Tiče free betova. Dobro. Dakle, prvi free bet može da bude sledeći. Pošto čekamo Nikolu Jokića da igra protiv Bostona i Majamija u finalu NBA lige, da se malo podsjetimo, jedine medalje koje Nikola Jokić osvojio sa A selekcijom Srbije, odnosno sa reprezentacijom Srbije. Koja je to medalja i koje godine? Dakle, koja medalja i koje godine, samim tim ćemo znati koje takmičenje. Dakle, ko prvi odgovori dobija prvi MaxBet free bet. Dakle, jedine medalje koje Nikola Jokić, naglašavam, sa seniorskom reprezentacijom osvojio u reprezentaciji, u reprezentativnom dresu. Sada ćemo vidjeti kod gore. Dakle, kažem, medalja i koja godina. Srebro, rip. Ali znam da je KG Soul mislio Rio, tako da napisao je srebto rip. Ali brzo se kucalo, tako da ajde. Prsti verovatno su malo šetali. KG Soul 85 šalješ na lukajkuzma@gmail.com i ti si dobitnik prvog MaxBetovog free beta. Drugi MaxBet free bet može da bude u vezi našeg podcasta, a to je da stavite mesec i godinu kada je počeo podcast Luka i Kuzma i ko prvi govori dobija drugi MaxBet free bet. Jesi ti smislio onaj svoj? Ja, smišljam. Šta, na Google? Kucaš? Pa ne, nešto mi padne. Kako da smislim MaxBet neko šarkaški?
Dakle, prvi koji odgovori koje meseca, koje godine smo počeli da radimo, dobit će drugi MaxBet free bet. Mi možemo da ugasimo, nemamo više ni jedan pol, nemamo, a? Nemamo ni jedan pol da jako, nemamo, dobre. Nemamo ništa. Nemamo da šta da gasimo. Novembar 2022. nije. Oktobar 2022. nije. I evo ga, tu je naš top koji je odgovorio prvi tačno, 2021. novembar, tako je. 21. ili 22. novembra smo krenuli, tada je bio prvi podcast, evo sada završamo 178. Kuzma, ja ne znam koliko je to sati, ti vjerojatno tamo imaš u onim svojim parametrima koliko smo sati. Mnogo sati smo radili. Hiljade i hiljade sati. Da. Dobro, sada bi Kuzma mogao za taj knežak za četvoro da mu gleda po neku šarkaškom. Pa stao mi mozak, pravo ti kažem, ali sad ću nešto. Ajde, ćeš ja, evo ja ću jedan neko šarkaški za Max Bet, Free Bet. Naravno da imam. Ove, i kao naravno? I obično. Kao i obično, ja postavljam pitanja u vezi Sopranosa. Ajde. A može? Puci. Je li to za knežak? Ne, to, kako ti hoćeš? Ti za knežak da ti bude tvoj neko šarkaški? Slobano ti, ne mogu da razmišljam. Pa imamo još dva, onda moram ja dva. A, onda ajde, ajde, dobro. Ja ću neko šarkaški i ti ću neko šarkaški, ali koji hoćeš da bude moj? Max moje Bet za ili knežak. Tvoje za knežak. I dalje tražiš, a? Ne možeš da nađeš ništa. Kad je pesma električnog orgazma 1984. Glava. Dakle, moje pitanje u vezi Sopranosa će biti sledeće. Kako se zove glumac koji tumači legendarni lik Johnnya Sacremonija? Mislim smo već imali taj free bet ranije, nešto slično, ali jedan ozbiljan glumac i ozbiljan lik koji, nažalost, nema mnogo prijatelja oko sebe koji su glumili u Sopranosima, zato što je mnogo njih, poput Franka Vincenta i Jamesa Gandolfinija, mnogi su već otišli. Tako da, eto, kako se zove lik koji glumi Johnny, odnosno kako zove glumac koji glumi Johnnya Sacremonija? Vincent Curatola, Milan Jovanović kaže, Vincent Curatola je tačno, ali ajde priznaćemo Milanu Jovanoviću, ispod je Milan Milanović koji kaže Vincent Curatola. Ali Jovanović je to prvi modelo da je prekopirano sa Googla, ali ajde, šta da kažemo. Daniel Kugić inače odgovorio EKV, verovatno čekajući tvoj neko šarkaški free bet, pa je odgovorio u napred. Stojan se odgovora, Ilija Živodinović. Dobro, to je to što se tiče mene i sad se nadamo da će Kuzma da kaže nešto, pa da ćemo moći lagano i da završamo. Pa, ajde, nešto o jednom glumcu koji doživljava neverovatne transformacije u svojim filmovima i prosto Joaquin Phoenix jednom je rekao kad je dobio Oscara da mu je strašno krivo što ovaj nekada ne zabrlja. Otprilike uvijek je dovoljno dobar ili možda i bolji. Proslavio se u različitim filmovima, a jedan od njih je Američki psiho i ajde sad vi brzo recite ko je. Ti verovatno misliš na onu najveću transformaciju u Mašinisti. Tako. Svuda deluje. Pa dobro, ali ovde, znaš da je tu jeo, da je jeo samo krišku jabuke dnevno i da je reditelj rekao, Brazeru, čekaj, priključeš pa ćemo da ovo. A koja ti je dao još transformacija gde ga pamtiš? Pamtim ga kao onog iz formule gde se potpuno poistovetio slikom, ono je nevrovatno. Jeste. I akcenat i naglasak i sve. I ono meni je za, kad je bokser bio, kad je ono Burazer, kad je malo opaljen, kad pa, je Narkić. Ne viđeno kako uđi, jeste. 30 kila godine. Jeste, da, to da. Kakvi 30 kila. Christian Bale, on je nešto povezan sa nama, žena mu je nešto pravoslavne veroispovesti, tako da znam da slavi naše Božiće. Ako se ne vrlo, možda mu čak žena i poreklom odavde. Ali Christian Bale je tačno odgovor. To je odgovor. Tom Hanksov. I Tom Hanksov. Da li ćemo priznati Kuzma Bale? Lazar Milantijević je odgovorio prvi i napisao Bale. Nećemo, pa da. Dakle, Laki, šalješ na lukajkuzma@gmail.com i lagano možemo da privodimo kraju ovo naše... Za četiri osobe, je li tako? Da, knježak za četiri osobe. Sada vi samo odgovorite, odnosno kada šaljete na lukajkuzma@gmail.com, samo napišite šta je. Dakle, knježak dvoje, knježak četvoro, max bet, free bet, da Kuzma to može da šalje dalje. I eto, imali smo tri Zlatibora, tri knježaka, tri max bet, free beta. Ne znam šta još hoćete onda. Ako neko želi Jasmin, Aleksandar ili Đurović D, da dođe do studija i da primi ovaj lepi
Voucher. Ako ste u Beogradu, naravno. Ako ste u Beogradu, dobrodošli u četvrtak, samo vam javit ćemo. Da pokažemo još jednu voucher. Red, još jednu voucher. Ajde. Sad će da šuška ovom, bo ponovno će biti šuškanje. Mm. Eto vidite. I kakav voucher. Majke mi, stvarno, možemo ga držimo ovako. Luksuzni doživljaj na Zlatiboru, poguđenih 5 za odmor, zaista fantastično su odradili. Vidite i kada uđete na, ovaj link koji imate i kada pogađate, vidite koliko je to dobro sa tim grbovima, dakle jednostavno samo klikćete i čekate, dakle ništa ne ulažete, a možete dobijete mnogo, da ćete bolje od toga. Još jedan podsjetnik, do 1.30 traje igranje za ovu nedelju. Hoću da pročitam još jednom koji su parovi. Pa ima sve svuda, ali pročitaj da, zašto ajde, da ne. Pročitaću još jednom da za svaki slučaj ljudi znaju da je prvi meč Boston-Miami, zbog kojeg imamo to ograničenje do 1.30, zatim CDVT Olimpija Partizan drugi meč, Bursa Kašijaka drugi meč playoffa, Juventus Baskonija drugi meč i drugi meč Unikaha Tenerife i to je ujedno i posljednji duel koji će se igrati u četvrtak u 21 čas, tako da ćemo mi već praktično imati neki presek u četvrtak oko 23 časa, kada će nam trebati onaj sledeći taj podcast koji najavljam, kada ćemo vjerojatno spojiti sa NBA ligom ili vidjet ćemo kako ćemo, ali ne vjerujem da ćemo dobiti baš tokom noći koliko je bilo dobitnika, već ćemo naravno narednog ponedeljka kao i obično izvlačiti tri dobitnika i sigurno sam da neće biti ovoliko ovaj pogodak. Ja tog dana radim kontra podcast, samo preko dana. Jel tako? Ljudi, da vas još jednom podsjetimo da ovo što smo malo pre, kada je Mikse bio tu, vas pozvali, dakle 1-4-9-2-30-30, da donirate za, odnosno da pošaljete poruku za Jovanu, zato što učestvujemo u svim tim humanitarnim akcijama, ali ovo je ipak nešto posebno, zato što ostalo, znamo izvini, da je povezano sa Mikse. Šta kažeš? Pa ostalo nam još ovo, bre, Stevan što mi je poslao. Stevan Rašinac? A da. Da, jel si poslao tamo da stave? Ne, nisam poslao tamo, hoću da ispričam. Dakle, jedan od razloga zašto ovaj, imamo utakmicu tada, kada, zato što ćemo praviti trećeg vikenda, zato što je drugog vikenda predviđena još jedna humanitarna akcija za Mihajla, koš za Mihajla, mi smo to promovisali i, ovaj, i okačili u nekoliko navrata i stavit ćemo kad bude bilo ovaj, zgodno. Šta se dešava? Biće utakmica, Luka i ja smo se prijavili, tamo će biti košarkaši koji se takmiče za, u finalnoj utakmici za prvaka te amaterske lige Srbije. Uzet ćemo učešće, bit će neko učešće poznatih ličnosti, imat ćemo šutiranje za trojke, sve se to dešava u Slodesu i to ćemo blagovremeno da objavimo da biste znali gde možete da dođete ukoliko želite da ovaj, prisustvujete, zato što je u subotu 10.6. počinje se u 3 sata i sad prvo ide nastup kulturno-umetničkog društva, pa onda ide prva polufinalna utakmica, pa onda od 18.30-19 humanitarna utakmica sa poznatim ličnostima, dakle ništa spektakularno, pola sata, jer niko drugi ne može da izdrži to duže. Druga polufinalna utakmica i onda je u nedelju predviđeno da bude utakmica za treće mesto, takmičenje u šutiranju trojki, sve ćemo to staviti kad, šta i kako, i onda je finale u pola pet. Zamoljeni smo da i ti i ja komentarišem utakmicu koja će ići u nekom live prenosu, pa da eto time ovaj, doprinesemo još i tom danu. Tako da sa Stevanom ćemo se sve dogovoriti, ali ćemo vas još obavestiti da, se, da je ceo povod cele ove akcije skupiti novac za Mihajla. Kažem, već smo okačili, ali ćemo okačiti ponovo i ja sam na storiju danas okačio još jedan ovaj link za Isidoru, ako se dobro sećam, samo da pogledam. Jeste. Za Isidoru zamolio me Aleksa Adamović, njen drug, imala je tumor na... nije tumor na... Puko je vratni pršljen, treba da se operiše i tako dalje. Operisala se i onda su pluća počela diše samo uz pomoć respiratora, tako da nešto slično ome što je Miksa rekao, mnogo je toga oko nas i zaista mislim da svako ko može pošalje poruku, makar poruku, je dobrodošlo. Što se tiče nas, preko PayPala, ako želite, samo naglasite za koga, mi smo tu da distribuiramo to na drugo mesto. Hvala vam puno što ste bili uz nas. U četvrtak se vidimo od 21 čas. Budite zdravi, stop nasilju i vidimo se sledeći put.